Sijem ja u kadru. Da, vidio sam. Prvi put, pa se zbunio. Ne znam da vraćamo, da. Dobrodošli u još jedno izdanje podcasta sa Kuzmom i sa Lukom, broj 39, Kuzma. 39, Greg Ostertag, sad smo proverili, iz mog perioda kad sam ja pratio, i Željko Rebrača. I tu bi stao, zato što ćeš ti krenuti sa onim tvojim... Ne, pa nema više. Jel nema? Ima... Pa ima Grant. Jedan od braća Grant, da. Ali dobro, Greg Ostertag je bio onako prilično popularan zato što je izdvajao se onako jeste, u Utah. Jeste, bio je atipičan, da, i nije uopšte bio toliko loš košarkaš, ali poznat je ponove kada su, bar je tako prezentovano u filmu, kada se neko od navijača obratio Jordanu i rekao lako ti je pored Stocktona, onda on preskočio Ostertaga i zakucao pa pitao da li ovo je dovoljno veliki. Visok. Sa Rebračom iskustva imaš neko? Imam, kako da nemam, da. Imam zato što je Rebrača još igrao sezonu 94-95. To je ona sezona kada smo igrali 4x8. Kada su već bile sankcije, to je posljednja Rebračina godina, tako da smo imali fantastične utakmice Partizan BFC 1-1 u toj sezoni. I igrali smo kup u Čačku i promašio sam trojku za nerešeno. Partizan je pobedio 3 razlike. Ta utakmica ostala u sećanju, primio sam loptu u ćošku, Rebrača bio ispod koša i znao sam da ću da je šutna. Međutim, kako sam izbacio loptu, kad je on skočio, ja zaista nisam video uopšte gde ta lopta ide. Jer toliki čovek iz punog trka kad je skočio... Nevjerojatno. Možda je ušla, možda je ušla da ne znaš. Pogledao sam sa strane, ovako sam pogledao i jeste ušla, da. Dobro. Kuzmi, imamo gosta sa kojim možemo da pričamo apsolutno svemu, a ima, jako je sezona, ajde da kažemo, kada se ulazi u tu finalnu seriju. Spomenućemo i to, ostale, naravno, da. Ali sa njim možemo da pričamo zaista od svih meridijana košarkaških i bit će zaista uživanje. Hoćeš ti da najaviš? Hoću da najavim naš gost, moj dragi prijatelj, Nenad Čanak, odnedavno poznati kao Nenad Čanak Furija, ne znamo ga iz tog izdanja, tako da kad sam gledao onaj snimak, razmišljao sam da li je ovo neki drugi čovjek koji samo liči na njega, jer ga nikad nisam video u tom izdanju. Nenade, dobroveče i hvala ti što si došao. Dobroveče, hvala na pozivu. Nenade, moraš da znaš da smo mi ovdje navijeli i da smo čak... Da podržali sve to, čak znaš da sam ja rekao pa da mi se onako neko zaleće, ja bi morao bi da odreagujem. Reci mi kako si se suzdržao kada je, je li ono na kraju bio vlasnik Ritasa? Jeste u pitanju predsednik Ritasa. Ne, pazi, bitno je da li je predsednik ili vlasnik, to je baš verovatno jedno i drugo. Jedno i drugo, sad to je neka čudna struktura tamo u tom Ritasu, da. Uglavnom prvi čovjek Ritasa, da u tom momentu te moje neke nervoze, nisam znao ko je on. Jednostavno neko mi u svom onome preti mi nešto na litvanskom koje ja ne razumem i dalje. A sigurno si da su bile pretnje, nije možda ti nešto ovako htio ti kažem. Pa što to radiš, Nenade? Pa što to radiš? Sigurno mi nije pitao kako mi familija i to. Ja mislim, dobro je prošao. Da, a ko je gospodin koji je prišao tu sa 2.30 i 130 kila koji je krenuo da smiruje? Je on neko obezbeđenje ili neko? On vidim da je on tu bio... Za Vackas, bivši igrač Ritasa, Neptunasa, čak i na vreme i Litvanske reprezentacije, bio četvorka, igrao sam protiv njega, on je GM Ritasa, on je odreagovao prilično gospodski. Trezveno, da, i... Za razliku od mene. Mi smo te podržali, ali samo nam reci, u toj celoj situaciji kada si vidio da ti igrač rasečen, da li su te tu više izazvale sudije ili celo to zaista je suđenje? Mislim, gledali smo taj meč na Sport klubu, jeste bilo problematičnih odluka, ali baš ono da puste, da igrač leži krvava, da oni puste da se igra onako koliko već posle toga? Sve to ima taj događaj plus ta neka istorija naših utakmica protiv Ritasa, gde je stvarno Litvani izuzetno teško dobiti utakmicu protiv Žalgirisa ili Ritasa. Čak i protiv Ritasa možda i teže. I ne volim stvarno, ja mnogo respektujem sve moje kolege i ja ne smatram da sam ja neki, ja sam trener tek u nekim početcima, ali jednostavno taj moj kolega Žibenas za te 2 godine dok je trener Ritasa stvarno se odlikovao nekim nesportskim gestovima i ja nisam reagovao, ali znate kako mi Balkanci to sve stavimo negde. postoji zapisano. I na to se potrefila ta takva situacija, naša loša igra i moment gde njihov kapitan udara laktom, znači najboljeg momka na svetu, dok Dovida Sagedraitisa, gde on pada, čim on pada, meni bilo jasno da ga udario, znači to je, mi gubimo loptu, to je nekoj kontri i oni u rekontri zakucavaju
i to čovjek, moj čovjek leži u knockdownu, on zakucava ono sa ruka rukom iza, na potiljku, da. I tu kreće čitava euforija, da ja studijama pokušavam da skrenem pažnju. Jer kao Mehmet Bazarević. Da, pljubo me, pljubo. I zaista pokušavam da skrenem pažnju kako je moguće da, da ne prekidaju igru. U tom momentu mi dolazi kapitan njihov recivac Butkevičus, gde on sad me nešto se obraća, ne mogu da grešim dušu šta vam rekao, ali samim tim. Pospešuje samo da voli. Da, da. Princip šta on meni se obraća, znači niti se obraćam njihovim igračima, niti dozvoljavam mojim igračima se obraćaju njihovom treneru. Jednostavno to je nešto što je, i ja tu odgovorim njemu kako sam odgovorio i dobijam tehničku u tom momentu. Kako dobijam tehničku, u tom momentu mi dolazi vidokrug Gedraitis koji krvari brada i tu mi je bilo ovoga. U tom momentu, naravno, isključenje, sasvim opravdano, zasluženo. Idem onako prema tunelu i moj kolega stoji meni na putu sad. Nisam bio u punom sprintu da ne mogu da ga izbjegnem. Ali prijavljati. Ali još je ovako malo namestio lakat. Sve se poklopilo. I onda mi se neko, nevjerojatno kako mi se u tih 2-3 koraka vratilo sve što što je uradio. Da, ali pritom zaista ja sam samo ga, znači ja sam samo prošao pored njega, jeste, očešao sam ga sa lakat u lakat, da se on baca kao da ga je, da, je pao kao na pogodio no, Tyson. Poslao si mu aplauz. Kao catcher. Pa da. Kako je zlomio. I sad tu onako bio šok svih igrača i svih. I sad dolazi vrhunac svega gde s tribine taj čovjek kreće da na mene da ne znam šta, ja prilazim rekao šta. I on sad tu nešto penio, ono, međutim, naravno, u tom momentu... I ti da, odgovoriš, da, puno meru. I eto, tu je onda... Da, lepa stvar koju sam ispričao kad smo se čuli, jer ja sam te pustio se ohladiš par dana, kažem, zaista čoveka iz, sa mnogo smo utakmica odigrali jedan proti drugoga u više kluba, ti dodaš u Partizanu i Spartaku, ja možda malo više, ali ne znaš ga iz te priče. I sačekao sam da se, da se sve to sredi, pa sam ti postao ono pitanje što me u stvari fasciniralo. Svi su na njegovoj strani i navijači su odlučili da plate kaznu koju si dobio. Da, jednostavno posle tog gesta s kojim se ja stvarno ne ponosim i ne treba se ponosim i ne treba da ga ponovim više nikad. To je meni apsolutno jasno. Međutim, ja stvarno sam neko ko ne glumi niti radim neku frku zbog nekog drugog cilja. Jednostavno, tako sam se osjećao, eksplodirao sam i okej. U Litvani sam 4 godine, stvarno nisam napravio ni jedan, ne incident, nego... Nego ništa. Ništa, da. I dobio sam pregršt poruka od ljudi iz košarke, od igrača iz Litvanije, Litvanaca, koji su, kako da kažem, pružili podršku i da je to nešto što oni cene, respektuju, da je to zbog toga i Lit Kabelis igra kako igra i tako da... Da, lepa satisfakcija svakako. Da i... Ne mnogo velika, ali prijatelj. Da, i bilo je pitanje kazne, kolika će biti kazna, da li će me suspendovati, Rita se činio sve što njihovi moći da me suspendovaju, međutim, ljudi iz lige, uzimajući obzir stvarno da nisam imao nijedan incident u te 4 godine, odlučili su da me kazne naučano. Isto u momentu su reagovali navijači Lit Kabelisa koji su skupili taj novac i uplatili, tako da eto, to je prošlo tako kako je prošlo. Je bilo nekog možda izvinjenja na toj relaciji ti gospodin u bele majici? Na sledećoj utakmici u Panaveću su on je prišao i izvinuo se kao često emocije. Dobro, to je lepa stvar. Tako, zaista da. Jesu emocije. Ali vjerojatno. Držiš ti još negde to pozadnje. Da. Čerat ćemo se još. Da. Ovo sad izlazi prevod na litvanski. Da, pa nego šta. Nenade, sezona Lit Kabelisa, rekao bih, najbolje u istoriji, bez obzira na to što nije osvojen trofej, ali Evrokup, zatim domaći kup, svuda ste napravili neki rezultati. Zaista sa tim izbacivanjem Žalgirisa, to je nekako, ja mislim, prosto neverovatno. To je kao da neko ovde izbaci Zvezdu ili Partizan, u sve što se dešavalo u Žalgirisu i zbog cele sezone. Nekako, da li ti delo da su se tvoji igrači možda tu previše izduvali u toj seriji koju ste tako dobili, da kažem, ubedljivo? Na prvo, mora biti iskren. Znači, Lit Kabelis nije najbolje ponovio rezultati sezone 2016-17. Međutim, 2016-17 bila je situacija gde su oni igrali polufinale kupa protiv, namestilo se tako protiv nekog potpunog outsidera, izgubili finale.
U prvenstvu su igrali protiv Ritasa, polufinale, koji u momentu polufinala daje otkaz svoj četvorici stranaca, zbog Calvin Hana, Gordon, ne mogu sad da setim koji je još ovaj igrao. Da, Gordon što je igrao za Partizan, brat drugog. Tako je, i zbog nekog novčanog izlaska, i oni ljudi nisu igrali polufinale i samim timu Kabeli se to dobio. Ove, za razliku od te sezone, ove sezone zaista smo sve uradili što je bilo moguće. Što je bilo moguće. Kažem, što se tiče finala, ostaje žal da možda je meni neki nauk za ubuduće da jednostavno tu drugu i treću utakmicu odigrali apsolutno bez energije. Ne želim sad da ulazim u te neke trenerske alibi priče, ali stvarno smo bili ispovređivani, nismo bili u normalnom treningu dva i po meseca, samo smo igrali utakmice i došli smo u nekoj situaciji na utakmicama, Kuzma apsolutno razume o čemu pričam, da zoveš neku akciju koju kreš cijele godine, međutim nisi igrao na treningu u nekom intenzitetu 5-5 zato što ne možeš, 5-0 i 5-5 nije isto. Izgubili smo automatizam, izgubili smo te neke tajminge, što je za našu igru da nemamo individualni kvalitet, Bog zna kakav, nego je mnogo bitan tajming kako ćemo da execute offense. Tako je, to nam je potrebno. Da. Zato si došao. I jednostavno to smo izgubili, pao nam intenzitet igre i odbrane i zasluženo smo izgubili, nema tu šta, samo kažem i ta, posle toga i četvrta i peta utakmica bile su, da kažem, dobijene, ali eto, otišao na njihovu stranu, tako da sad svoje tačke gledeš, stvarno nema, mislim, i u onom momentu apsolutno zasluženo titula Ritasa, nema tu šta. Taj Žalgiris je realno, znamo svi šta je, najpoznatiji litvanski klub, najtrofejniji. Pobediti Žalgiris na taj način, gde ste vi izgubili praktično jedan meč, ali i taj meč je bio na jednu loptu, pa ste onda dobili tri za redom. Dakle, ne može niko da kaže da su tu bile, da je bilo nešto slučajno, da je možda bilo sudije, da je bilo sreće. Dakle, to je bilo jedno pravo čišćenje. Da li je to nešto po čemu ćeš ti pamtiti ovu sezonu, baš što se tiče litvanskog prvenstva? Pa okej, okay, stvarno, zaista, cela sezona je bila jako, jako dobra. I taj play-off, da mi kao treći završamo ligu, idemo na šesti tim iz lige, da je Juventus koji je generalno četvrti tim, završamo na šestom, i da imamo jako teško tu četvrtfinalnu seriju, dobijamo utakmicu prvu na produžetke, da oni promašaju, Patrick Miller igrao tamo, odigrao odličnu sezonu, da je treću utakmicu na 2-0 za nas, oni imaju 17 razlike u drugoj četvrtini, mi dobijamo i to je 3, znači tu, pa onda Žalgiris prvu utakmicu na minus 1, Gagić, Maši Zicer protiv ovoga Lekavičusa. Dobijamo tri za redom i stvarno onda plaćamo, stvarno, znači ono kao, neću da bude to alibi, ali reću još jednom. Napomenuću. Povrede. Povrede, stvarno umor, znači imali smo par igrača vrlo bitnih, Radičević, Gidrajiti, Sorelik, da oni ljudi ne treniraju, igraju utakmice, primaju inekcije, gledaju trening sa strane, ja tu kao nešto objašnjam, evo ovako ćemo, vi kad budete igrali, mi ćemo ovako, međutim. Da, nije to lako. Nije, da. Što kažeš, izgubi se automatizam koji ti je neophodan da bi ekipa funkcionisala. Koliko god ste bili uigrani, ali ste mnogo lepo igrali tokom cele sezone. Jeste. Na oba fronta. I ostaje čak i taj neki žal u Eurokupu. Da, htio sam posebno da pričam o tome. Dakle, mi ovde stalno govorimo o tome kako je Ulm bio blizu da izbaci Virtus. Ali Etke Belis, vi ste bili apsolutno u cijeloj utakmici, od prvog do 40. minuta. Da, sad hoću da... sad ne tražiš ali... Pričam. Ali igrači. Ne, sad pričamo otvorno. Pre početka sezone izlaze grupe. Ja vidim kakva je naša grupa. Samo da ne budemo 9. i 10. se ne brukamo, gledam šta je rekao. To je možda Hamburg i Slas su neke ekipe gde mi možemo da budemo bolji. Kreće to kako kreće, prva utakmica protiv Slaska mi dobijamo u Poljskoj. Lokomotiva nam na jednu loptu promašimo zadnji šut i međutim mi kako takmičenje odmiče, imamo sve više pobjeda i po jednom momentu pokušavamo se borimo za prenos domaćih terena u narodnoj rundi. Ne uspemo, promašimo Zica protiv Turk Telekoma, izgubimo kući, protiv Metropolitena zadnje kolo imamo 8 razlike zadnju četvrtinu. Izgubimo i završimo peti. Međutim, četvrti je tamo Virtus. I na kraju dođe se toga, Virtus koji je najbolji tim u Eurokupu, znači ispada isto, kao da sam bio osmi, oni prvi i to je to. Da. Znači pada u vodu sve to što si kao peti, tako pa je, ću igrati protiv nekog, međutim igramo protiv Virtusa, ali moram da kažem da smo odigrali jednu stvarno mušku utakmicu u Bolonji, da smo bili sve vreme u igri,
ali jednostavno majstorstvo, Teodosić, Šangelija, na kraju su prelomili Haket i to je to. A neko mi deluje da Litkebelis možda imao i naj tim sa najmanje tih nekih poznatih imena, dakle kada pogledamo sve timove i koliko sam ja pratio i koliko sam komentarisao utakmice, neko mi deluje da je možda jedina utakmica gde stvarno niste imali šanse ona protiv Lokomotive Kubanj na strani. Dakle, to je jedina utakmica gde niste bili konkurentni. Sve ostalo je, ajde da kažem, bilo ili na jednu loptu ili je bio neki egal ili ste vodili, tako da generalno ova sezona rekao bih da ste jedni od najprijatnijih iznenađenja Evrokupa, ali ti te igrače sa njima si radio, ali su za tebe oni možda podijeli neki viši nivo ili za tebe ovo nešto što si mogao da očekuješ? To je sad ona priča kao Litkabelis ima kontinuitet, ima istog trenera 4 godine. Ja mislim, ali nemam iste igrače, tako da džaba što sam ja tu, da. A igrači se menjaju. Znači ja za ove 3-4 godine imao sam ovog Lipkeviću sa Maldunasa koji sa mnom 3 godine, čak i oni nisu bili te prve godine. Tako da, što se tiče kao neke te zvučnosti imena, mislim, s tim budžetom i ne može da dovedeš neka zvučna imena. Tako da, da kažem, sad da li je to sreće ili kako, taj Kalajdzakis je od nekog momka koji je došao kao brat Jorgosa Kalajdzakisa, slično priča. To mu je bila preporuka. Goran i Zoran Đorović. I ovaj kao tu bio je brat, po poziciji brat. Međutim, iz tog Nevežisa dođe kao od nas u Litkabelis pred kraj prošle sezone. Ja stvarno vidim u njemu telo, vidim onaj grčki, onaj želju za pobjedom, ono naše, ono, tako da i zadržimo ga za ovu sezonu. Stvarno odigra fenomenalnu sezonu. Na kraju play-offu, verovatno malo Olimpijakos, Panathinaikos skrenuli poziv i malo je tu izgubio fokus, ali generalno... To je razumljivo. Nije, da, nije, mlad nije, momak, da. Svim Grcima želja kao i ovim igračima ovde, mislim, mladima da igraju u Zvezdi Partizanu, tako i njima Olimpijakos ili Panathinaikos. Tako da, on je totalno otkrovenje. Oreli koji je fantastičan igrač, bio i reprezentativac, ima karijeru, Rita, Stofaš, Venecija, 2 godine nije igrao, ovde se rehabilitovao, stvarno nije bio on sporan kao kvalitet, nego zbog tih povreda, ali opet, mi smo pokušavali da ga sačuvamo, da ga sakrijemo, što bi rekao moj prijatelj, u Oreli menja pravac kao autobus na okretnici, ne može teško ovaj, treba umalo za okret. tako da, Gagić je odigrao sezonu vrhunsku. Da, deluje da je ovo najbolja Gagićeva sezona još od onih perioda kada ga pamtimo u Partizanu. To se isto su se nekako slopile kockice ili on sada zdrav, pa je zaista i nekako u toj ekipi pronašao sebe kao lidera. Sećam se da se recimo u onom periodu u Turskoj prilično mučio i dosta je oscilacija bilo, nekako deluje da mu je ovo sredina u kojoj uživa. Je li zaista tako i iz tvog ugla koji ga najbolje poznaš? Nećemo sa tom. Pa jeste, zdravi. Ne, igrao je stvarno, a mislim, sad se ne pravim, ja mnogo pametan, jednostavno tako igrača mora prilagojiš igru, ako imaš njega terenu igrač tu lovu post igru, ne može on da brani pik i da u napad on trči u pik čovjek 130 kila, znači nije realno. I malo je on bio fokusiran na košarku, pa na veći mali grad, nema tu sad... Mnogo šta se radi. Da. Tako da, stvarno odigla odličnu zonu, bio jedan od lidera naših. Žao mi je što se Radičević povredio kada je igrao fantastičnu košarku. Posle toga sve bilo mučenje za njega, ali svaka mu čast što je izdržao sve, ali mislim da je mogao da je ostao u onom ritmu kao što je igrao primjer protiv Juventusa, da protiv Badalona imao double-double, znači asistencije, poeni, da smo ih dobili Juventus 15 razlike u Panevežisu. Tako da, jedna ekipa, da kažem, anonimusa, ali fantastična hemija između njih, neverovatno, nisam video to, bio sam igrač i stvarno ja uvek mogu se hvalim sa našom atmosferom i u Spartaku u Subotici, ali ovo je nešto stvarno fantazija i mislim da je to bio možda i najveći adut naš. Jem, ako uzmeš 2 pitanja za Litvansku ligu, cepe, pa ti onda ćemo da krenemo na Juba ligu i ostalo, ali kakva je situacija sada i kakav je plan za sledeću sezonu? Ti si otprilike otkrio da će neki igrači ostati. Da li danas je izašlo su imena ekipa koja će igrati u Evrokupu? Neko delo da će Evrokup možda biti malo i slabiji s obzirom na to da neće igrati Virtus i Valencija, a da ćemo imati London, imaćemo Promete i ne znam kako će da igra Promete kad su se oni raspustili, ne znam ni gde će fizički da igraju. London je u Evrokupu. London Lions, da, nekada London Towers i danas London Lions. Tako da imaćemo još nekoliko, ajde da kažem, tih novih svežih imena,
ali Lijetka Beli sada kao, ajde da kažemo, standardan član Evrokupa u istom ovakvom formatu, da li je cilj da se ode bar korak dalje, da, da, da se uđe u, u top 8? To se pitanje za mene kao potencijalnog trenera, Lijetka Beli su... kao potencijal. Ma ne znam, generalno se mene situacije trenutno tiče, na današnji dan evo čekam da krenem u te neke možda završene pregovore sa ljudima iz Lijetka Belisa. Ako ja budem trener, sigurno ću da napravimo, da sebi zadamo neke opet najviše ciljeve, jednostavno tako funkcionišem i mislim da je to moj najveći uspeh u Lijetka Belisu, zašto za ove 4 godine od neke ekipe gde je bilo svejedno, nije bilo svejedno, ali generalno bez nekih ambicija, ok, ućemo u play-off, 4 finala, vidjet ćemo u Litvanskoj ligi, gde smo došli do tog nivoa da igramo svaku utakmicu, dobijemo i na kraju je to rezultiralo ove godine sa 2 finala. Tako da što se tiče Lijetka Belisa i Eurokupa, pričam, ako ja budem trener, sigurno ćemo probati da ponovimo taj uspeh, ako možemo i korak više. Koliko je cijela situacija ova oko Ukrajine, znamo da je Litvanija deo gde, znamo šta se dešavalo između Zvezde i Žalgirisa, da li je to nekako uticalo na sve i da li se nekako, da li su se osetile tenzije u vazduhu tokom celog ovog perioda, koliko već ima sada 3 meseca? Jesu, moram biti iskren, isto tako moram reći da ljudi iz kluba su uradili apsolutno sve da zaštite nas, Srbe, u Panevežisu. Verovatno su imali neki pritisak i oni, trojica Srba u Litvani u tom momentu gde, ok, ja sam i 4. godina i malo je to drugačije što se mene tiče, ali ljudi u Litvani, ne mogu kažem poistovećuju nas sa Rusima, ali blizu. Smatraju da smo na njihovoj strani iz nekog neznanja istorije ili kao što naši ljudi ne znaju istoriju odnosa između Litvanije i Rusije, tog nekog litvanskog poljskog kraljevstva, pre sad igrom slučaja što sam bio tamo pa i to znam. Tako da ljudi koji ne ulaze u dublje u problem, vrlo su skloni nekim osudama, predrasudama, a vi ste isti koji Rusi. Tako da bilo je par nekih situacija, međutim, na kraju krajeva, i to kad je bilo mi postavljeno pitanje na konferenciji za štampu, da li kad je bio taj incident, da li sam čuo skandiranje FU Srbija, nisam čuo stvarno, nisam čuo da li bilo... Nisi čuo ništa, verovatno. Da. Tako da, velika, velika antiruska histerija, fobija, da li s razlogom ili nije s razlogom, lako nam odavde da studijemo da li tako treba, ne treba, oni ljudi znaju zašto imaju je to taj tako. Stav, da. Ne, ali sigurno, mislim, strašno je što utiče uopšte na tebe, kao čoveka koji je došao tamo da radi svoj posao, ali očigledno da utiče, da to postaje sve i u pravu si. I mi smo ovde pričali o tome da je to jedna histerija koja se ne zaustavlja i evo danas je doneta odluka da Rusa nema više u Euroligi. Nekim čudnim glasanjem koje nisam baš dobro razumeo, otprilike prvo je bilo pitanje da li je ko je za to da CSKA igra, onda su rekli da su za to CSKA i Makabi, koji onda kasnije nije imao ni pravo glasa u nekim drugim odlukama. Ne valja sve to, zato što... Ali smo znali u neku ruku, očekivali smo... Ne, nisam samo očekivao da neće moći da glasaju, prosto znali smo da će CSKA biti da ostane, prosto to nije nešto što treba sumnjati. Ali mislim da se neće zaustaviti i mi smo pričali pre par meseci da li će to trajati ovu godinu, kako stvari stoje, pitanje koliko dugo će trajati, što je veliki problem za košarku pre svega, jer ne možemo zanemarimo činjenicu šta je Rusija značila u košarkaškim krugovima i koji su novac doneli na u košarku, koje su igrači imali, koje su uspehe napravili, i to je jedna velika tragedija, tako da... Ali vidiš, ni mi nismo razmišljali o tome. Sve vreme razmišljamo šta je sa našim igračima i trenerima u Rusiji, pa ovi. Ali vidiš, da, u Litvani, da imaju probleme zato što su ih pojačaju sa Rusima, da. Okej, sad da ne preterujemo. Jasno. Nije bio... Ma razumemo to, nije bilo ništa. Osjetilo se u vazduhu, ali niko ništa nije uradio. Ali opet kad čitaš komentare, kad čuješ kako razmišljaju...
pogotovo posle ove situacije sa Zvezdom oko transparenta, tako, zastav, da. To je, do tada je to bilo i kao i ništa, i ništa, onda se jednom podigla nivu. Da. Evo, tad počinje da malo to drugačije da bude. Nenade, mi kada prenosimo litvanske utakmice, odnosno utakmice iz litvanskog prvenstva na Sport Lovu, ja moram da priznam da ja uvek među kolegama ističem to kako je njihov, recimo, sajt koji prati utakmice neverovatno dobar, pregledan, non stop ne moraš da refrešuješ, nego jednostavno sve izlazi kako treba. Vidimo da je zaista dobra organizacija. Ima tih nekih specifičnih stvari koje su drugačije, recimo kada sudije imaju video check, one odu negde u ćošake. To je tako u svim duranama. Ja koliko sam radio, oni u jednom se odu, znaš kako to? Znači video check, da, i odu izađu, sada da. U dijagonalu tamo i imaju tamo svoje neki stočice, ne znam da li to zbog korone. Ili šta je? Da, tako svim dvoranama. I to potre. Ali kažem ti, recimo, i čak sam, kada smo radili kup Mindaugasa, kralja Mindaugasa, sećam se, razmišljam sada kada radimo tako neke kupove, pa ne možeš da nađeš ništa, pa ne znaš ni sasta, ništa. Ma sve pod konac. Dakle, sa strane, na sajtu ima. Samo mi reci, da li je zaista liga tako organizovana, besprekorno kao što im je, recimo, i praćenje utakmica? Stvarno, liga je bez greške. Znači, ja mogu da tvrdim, 4 godine sam tamo, apsolutno organizacija vrhunska, medijski ispraćena, jednostavno nijedna zamrka, znači apsolutno se zna termin i sve, znači ta neka regulativa se poštuje maksimalno, košarkaška zemlja maksimalno, znači, i ti neki rejtinzi tih liga, čak ove godine play-off, ne znam, potukao sve neke rekorde, ne znam. Tako da što tiče organizacije i svega toga što ide oko lige, pa mislim, video si sam taj kup kako organizovan, totalno. Kad se poredi malo s ovim kupom u Nišu, tako, nije i ovaj... I bilo kojim drugim kupom, da, iskreno, dakle, da, nije samo za naš... I prezentacija, i video bimovi, i ovaj, tako da... Stvarno, moram da kažem, osjećaš se lepo u tom svemu biti učestvovan. Deo toga, znam. Da. I iskreno, delo mi, a ti me sada demantuje, zato što videli smo šta se dešavalo u finalnoj seriji, ali delo mi da iz Litvanije dolaze dobre sudije, da ima dosta sudije u Eurokupu i u Euroligi. Sad ja kažem ti, videlo se da je tokom same play-off serije bilo nekih problematičnih odluka, ali generalno ja se sećam u regularnom delu sezone, ne sećam se da je jednom bilo nekih problema sa sudijama na svijetu. Zaista tako. Ne baš, ne? Idemo dalje. Ne? Imaju, da kažem, 4 euroligaške sudije. Tako je, da. Vilis, Deračis, Laurenavičus i Šukis. Deo je Gitis Vilis koji je svirao finale u Beogradu. Stvarno klasa. Jeste. Ne mogu, naravno, kvalitetno, čim svira Euroligu, kvalitetne sudije. Imaju dvojica iz, što su u ovoj, u Fibinoj, Jasevičus i Gedvilas u ovoj Fibinoj ligi. Znaju košarku, međutim, problem malo sa komunikacijom, malo to, neki stav, pa onda kad uđe u grešku, neće da prizna da je ušao u grešku, onda proba kompenzuje nečim. I onda ide kreću nedogledno. Da. I generalno, liga je zatvora što tiče trenera. Ja sam tu kao nešto, ne znam, pao s Marsa, međutim, isti treneri se vrte, Čučuć, Žalgiris, Ritas, ajde, ovi ostalih 9 klubova samo rotiraju. Samo rotiraju, bravo, i oni znaju, oni imaju neke svoje ovaj, relacije s tim sudijama. Tako je, a ti ulaziš, a ja, treba da napraviš relaciju. Da. Oni plavi, mladi, kako se zove sudija? Baš plav, žut. Račis, da. Solis, Račis, on je Litvanac, švedski pasoš i ovaj, međutim, sad je počeo ove godine svira i Litvansku ligu. Za njega nešto pričaju da je bilo problema na ovom Adidas Next Generationu. Da je Litvanac problematičan, sad ne znam. On dečko deluje kao da ima 19 godina, a vidim da je već neko vreme tu. Dobro, i Kuzma, sad možeš ti da preozmeš ovom delu, ali moram prvo da kažem da smo dobili mnogo, mnogo poruka, pozdrava, pitanje, sve to ćemo kasnije. Naj, da. Ali nešto što moram da pročitam je od Sagata 89. Pakal bez ime, daug i jau. Znači, ćerat ćemo se još na litvanskom. je to istina? Ne znam da sam ga prema. Pakal bez ime, daug i jau. Morat ćemo da pogledamo šta je. Dobro. Ali ćemo to posle da uradimo. Ja jednu, naravno, iz nekog perioda kojeg ćemo sada podsjetiti, ali negde nešto što su ljudi možda nisu ispratili, kao što su imali prilike da prate ovo što je Čanak radio u Litvani, jeste moment kada se nama putevi ukrštaju ponovo, 2015. godina,
Ja sam deo Košarkaškog saveza Srbije, a Čanak je pomoćni trener uz Mihajla Šušića, Vladi Đokiću. I to je, ja uvek volim da spomenem, to je na neki način bio moj prvi zadatak i otišli smo u Lignano da gledamo jednu zaista van serijsku reprezentaciju, to je to 95. godište. I mislim da smo samo s Belgijom igrali nešto tesno, da je bilo nešto dva razlike, tri. Sve ostalo je bilo... Bila dominacija, sve ostalo je bila apsolutna dominacija, čak nije ni dolazilo u pitanje ni samo finale. I sada, anegdota koju ja želim da pričam, zato što smo, podsjetili smo se pre neki dan kad smo se čuli, znaš kako, tada je Vlada Đokić prvi trener i on ima potpuno pravo da okupi svoj stručni štab, ali Čanak je za mene, kako bi rekao, nekako tu bio, tek se pojavio i naručujemo po pivo za Šankom. Ja prilazim, kako si mi rekao, kao komšija iz Nemačke, kao da, rođak iz Nemačke. Stric iz Nemačke i rođak, iskusno filtra. A ja sam ovako prilazim i kažem, Čanak, jel ti misliš ovim da se baviš? Jer samo sam želeo da vidim da li je to, da li je to zaista... I tu si me ozbiljno pogledao i ozbiljno odgovorio da, i eto tu je neka negde moj onaj osjećaj da je ceo taj stručni štab prava stvar, ne zato što smo mi osvojili medalju, nego zato što moramo dobijemo ono za što smo se uvek i zalagali, da dobijemo ljude koji će to da vode, a ne da budu tu jednu sezonu pa su bili tu. Tako da mi je posebno drago što si se pojavio u Partizanu prvo, a onda kasnije, imali smo još jednu fantastičnu, za mene fantastičnu priču 2017. Nije se završila medaljom, ali smo igrali majestralno i to je utakmica protiv Francuza koji su šutirali kriminalno trojke celu seriju. Sve utakmice i nama su dali nekih 11 u drugom poluvremenu. Bila je baš tragedija koliko su dobro odigrali, ali neću zaboraviti kako ste spremili utakmicu protiv Litvanije kad smo ih oduvali za peto mesto. Igrali smo njihovu igru i dali im preko 100 poena, tako da to su neki detalji koji su te ipak formirali kao trenera koji je počeo da radi dalje. Kakva su ti ta iskustva, jer sa Vladom si bio u dva navrata, da li imaš plan da se možda negde ponovo pojaviš? Sigurno, pre svega Vlada i ja smo bili saigrači i prijatelji smo. Ja kažem, iz tog Spartaka stvarno prijateljstva su mi za ceo život. U tom momentu Vlada je već trener koji vodi Jadransku ligu, osvaja šesto mesto sa Metalcem, ja sam pomoćnik u Megi, Deno Milojeviću, onako, ni tko zna da postoji i šta radi. Niče nekom pita nešto. Da. I da me Vlada zove da li bi ja se priključio njemu, naravno, nema. Da, naravno. I da je Vlada, Vlada je onako, voli da ima kontrolu svega, dosta onako izričit po pitanju novih ideja, ne baš blagonaklon. Međutim, prema meni je pokazao neki respekt. Znajući van prijateljstva. Da, i tako da sam imao neki, ne sad Bog zna kakav, imao sam udeo u nekoj taktičkoj pripremama. Tu je bilo par igrača iz Mege kojima sam ja bio pomoćni trener. Ognjen Jaramaz, Rade Zagorac je bio tu, tako da zaista jedna fenomenalna uspomena. Osvojili smo zlato za Srbiju, što je meni ono stvarno san snova, i ne mogu da kažem da ja sam imao ideju da se bavim trenerskim poslom i pre toga, ali ovo, to je taj bio samo još jedan postrek da sam na pravom putu. Odlično, i kažem, nastavilo se i 2017. Da, a onda si krenuo i ti u svoju karijeru. 2017. tad sam već bio pomoćnik Džilatu u Partizanu, gde sam trebao se priključim posle finala KLS-a njima pripremamo posle Kuponika, međutim mi gubimo od FMP-a, tako sam došao malo ranije. Priključio sam se ranije. Neplanirano. Da, i kažem, taj napredak, mi smo izgubili jednu utakmicu u ta dva ciklusa protiv Francuza za četvrtfinale. Tako je, to je nevjerojatno. Sve ostalo smo dobili, a pogotovo je bila ta dominantna generacija 95. i Gudurić MVP, Jaramaz, Zagorac, Rebić, Abić, Davidovac koji je se tad već ovoga... Šalić i Kaplanović su igrali najmanje, oni su bili 11 i 12. Boža Babović, da. Da, tako je. A nismo imali Ristića? Nismo imali Jokića i Ristića. I Jokića, tako je. Jokić ovaj iz NBA. Ma da, nema, što je otišao tamo da igra nešto bez veze.
Tako da... Da, nevjerovatno stano... da su svi 95. I posle toga nijedna generacija nije mogla da se izabere samo od jednog godišta. I to je vrlo retko u stvari bilo da možeš da izabereš da, takvu generaciju. Da, već sledeće taj 2017. igralo se u Grčkoj. De, to je bila 97. ali bilo dosta igrača 98. Mi smo pravili da, kombinaciju 7-8. Simanić, Musić. Morao si da podmladiš malo. Da, ovaj Glišić koji je bio, tako da... A bila je opet dobra generacija. I šteta, izmaklo je za tu jednu utakmicu. A što ne mogu da shvate, kad ti vratiš bez medalje, to ne znači da si izgubio ne znam koliko utakmica. Da, ali može da bude ta jedna ključna... Ali, pogotovo u ovome, ja zaista ne razumijem ovaj FIBA sistem takmičenja u mlađim kategorijama. Znači, ne, imaš tako je. Grupe od četiri igraš svako sa svakim i svi prolaze. I svi prolaze. Pa čemu onda služi uopšte ta grupa? Da, i sad se dešava se ko što se desilo Oliveru Popoviću da izgubi protiv Velike Britanije posle tri pobjede u grupi, igra sa Britanijom koja ima nula pobjeda. Tako je. Izgubi i odlazi tamo od deveta. I raspada se sve. Ali vidiš šta je interesantno, ja sam tada zaista, a ne mu kažem zloupotrebio, nego upotrebio svoje pravo čoveka koji je bio team manager. Ja sam toliko bio dosad na tim sastancima i verovatno su me zapamtili. Meni je prišla neka glavna tamo koordinatorka i rekla, kaže, vi imate vrlo konkretno pitanje. Pa valjda smo se zato i okupili. Pitanje mi je bilo, zašto ne ispada jedan? Je znaš koji je odgovor? Pa u tom slučaju šest utakmica je malo, a ovo kad bi se pravio neki dvokružni, onda je devet mnogo. Slušaj odgovor koji nema neke ne utemelja ni u čemu. I ono što me izluđivalo i što se nama povredio Simanić, što je ta dvorana kraća, ta u na Kritu. Da. I koševi nisu regularne konstrukcije Fibine, nego su kraće. I za to sam negodovao, jer sam ja već 2015. prvo takmičenje Bućanovo je bilo svetsko prvenstvo u istoj dvorani. Da. I isto sam dao primedbu da će neko da se povredi i sećaš se Simanić pred utakmicu sa Francuzima iskreno zglob. Zakucao i samo se malo više zaneo. Tako da tu su neke neobjašnjene stvari, ali mislim da je on ima druženje na lepom mestu. Pazi, mi smo bili u božanstvenom hotelu koji izlazi na more. I sad znamo šta će da se desi i sećam se, ja sedim na svojoj terasi, puštam poruku Đokiću i kažem, jel vidiš? On kaže, vidim. A ti vidiš samo crne senke naših igrača koji se polako... Šta smo uradili? Otišli smo u kafić, niko nas nije video, sedali smo u kafiću dok nas nisu provalili. Ali u stvari šta je bila ideja? Samo da neko nekom ne skoči na glavu u tom mraku i da se neko ne povredi. A ne da ti sad zabraniš deci koji se nalaze na obali da zaista uđu u more. Mislim, nije lako to tako nešto izvesti. E, tamo se okupljuju jer su beskonačno dobri hoteli, hrana je fantastična i svi ti ljudi koji dođu da prate svoje timove, pa njima je to provod, njima je košarka u drugom planu. Pod B, da. Pod B, tako je. Nenad, ovo što je Kuzma rekao, da li je negde opet u interesu, ne u interesu, nego da li je tebi želja da se ponovo vratiš na neki način u reprezentaciju, na bilo koji način, ili da si samo neka opcija, da. Meni je uvijek želja da budem u reprezentaciju, to nije uopšte, to nije dilema, ja sam odrastao u to vreme kad i Kuzma malo stariji, počeo sam da igram košarku zbog reprezentacije. Tako je. Znači, reprezentacija meni je ono i u fudbalu i u rukometu. Sveti. Da. Jednostavno, svakako da želim, da li postoji opcija, trenutno ne, ali... Ne, nikad, naravno, zato ne, to su ne. Divne stvari, jer smo ipak odrastali u onom periodu kada je to bilo nešto što se podrazumevalo i nije tako postojala tako mogućnost da pričaš da li postoji nešto drugačije. Tako da, vraćam se malo niže u prošlost, pospomenuli smo pre nego smo krenuli o emisiju. Mislim, znaš koliko nadrealno deluje da u jednom momentu ja se vraćam iz Novog Sada, iz Beočina, a Čanak u istom tom autobusu koji krenuo iz Subotice. Mi smo u istom busu, vraćamo se, ili još ne, negdje? Ne, moram ti ispravim. Mi smo igrali BFC Spartak. Aha, utakmicu. BFC Spartak. E, onda si ti, onda iz Novog Sada. Ja sam došao s klupskom autobusom do Novog Sada. I sad, pošto Novi Sad, slobodan, ono, igrali su subo, slobodan nedelja. Ti ideš do Beograd. Idem za Beograd. Ali kako idem? Idem autobusom. Nema tu, kakve kola, kakvi bagaž. Lastom na peron, žeton i autobus. Čak nismo ni imali mjesto za... Nisi imao mjesto, ti si stajao. I Kuzma, tu smo malo prokomentarali se utakmicu. Tu smo se malo gledali nakon mrku. Ja sam igrao nešto loše, on me kao uzbodrio, ma nema veze, dobro je kao. Dobro, ono loptu što si prodao, što ti prestekao, sve to. Ja, znaš šta sam našao? Mnogo slika naših zajedničkih iz perioda budućnost Partizan. Negde da kasniš na šuti, to ti vjerojatno imaš ove druge slike. Šalim se, našao sam stvarno plejadu, veliki broj slika sa utakmice Partizan budućnosti iz Podgorice, iz onih finalnih serija. To kad si bežao u Pioniru ili ne? Ne, to je u Pioniru, to kad sam bežao u Pioniru, tu jednu najrepšu imam. Imam uravljenu stanu. bežao Kuzma iz Pionira. Kako nisam bežao? Pa dobro. To, da si video, sa preponom, pošto sam preskočio sam ovu...
reklamu. E, ali vidi, vraćamo se na tu utakmicu, ja je stalno spominjen kao deo folklora, ne nekog osjećaja koji je stvorio kod mene nesigurnost ili neku mržnju, nego jednostavno desilo se tako nešto, to je sutra bilo zaboravljeno i nije se uopšte pričalo o tome toliko dugo. Naravno, svi igrači Partizana počeo od Miće Berića koji trči da zaustavi narod da krene, jer to ne donosi ništa. Jedino što je meni zaista bilo u tom trenutku, u momentu kad sam izbjegao dva udarca, jedan rukom, jedan nogom, ja sam hteo se povučem prema klupi. Međutim, video sam da i sa druge strane silaze navijači, da klupa polako odlazi u tunel i onda, mislim, nemaš neki pametni izbor nego i tu je nastala ta slika da niko ne može da me stigne uopšte. Kad čovjek pomisli da ste tada išli autobusom i da su hteli da vas biju na terenu, čovjek pomisli ono, da li bilo bolje da si ostao na Kipru, ono, kada zamisliš? Nikad nisam zažalio. Prolazili smo slična gostovanja i bilo je tu svega i svačega. I stvarno, ali nikada nismo izgubili taj osjećaj užitka da si ipak privilegovan da igraš taj sport. Koliko god nekad bilo ružno, koliko god se neke stvari dešavale, one su nama delovale kao sastavni deo. I koliko si uspio da se isključiš iz toga, toliko si u stvari bio na terenu fokusiran. Ako si ti slušao šta neko priča, batali tu priču. Tako da ja pokušam navijačima da stalno objasnim da onaj kojem viču ne čuje. Ako je pravi, ne čuje. Ako je tu, apsolutno tako, da. Nema tu ništa. Tako da su bile jako dobre utakmice i sreli smo se gde? Beočin, Spartak, Beo Banka, Zvezda, ti si dalje u Partizanu. Ja, da, budućnost Partizana, tako je. Da, Partizani, da, tako, da. Tako. Da, ali, znaš, ljudi razmišljaju kao to se dešava samo kod nas. Ti si nadam da igrao u Makedonikosu, ja verujem da je tamo još nezgodnije. Sada ćemo se Makedonikosu, je li tako? Jel tamo veće ste možda te... U Grotlonom, je li tako? Najupečatljivija scena, znači, Kozani, to je malo mesto. Znači, ja sam već ono pričao da ja preletim sad u taj Makedonikos, da meni Miško predstavlja ma kao, okej, okay, super, trener te hoće, onako pare korektno za to vreme. Grad, kažem, a grad je onako, bez veze nešto, ali Solun ti blizu. Gradić, okej, okay. Mi došli 3 sata serpentinama do Soluna, niti je grad nešto, niti Solun blizu. Nije bio auto. Da. Tako je, autoput je kasnije rastao mnogo. Da. I sad to je neka sala, ja ne znam kako da je uporedim, to je 1500 ljudi. Nemamo mi tako je, nešto. Nemamo, stvarno nemamo. Ja. I odjednom sad tu se igra polufinale ulep kupa protiv Hemofarma. Da mi odlazimo u Vršac, mi smo imali stvarno dobru ekipu. Pete Michael, Andre Hudson, Slaven Rimac, Lukovski. Pete Michael što je posle igra u Barcelona. Tako da. I mi odlazimo u Vršac i kao igramo protiv Hemofarma. I sad kreće neka prva četvrtina, tu je neki egal, nešto mi vodimo. Poluvreme egal, treća četvrtina oni kreću da dobacuju Milenko, Bogavac, Sale Vasiljević. I sad tu ide 5-10 meni time out, a kao daj da smanjimo kako 10 razlike, ta 15, daj da smanjimo ta 23. Nekako da smanjimo. I sad ono, ideš kući 23 razlike za Hemofarm, za 7 dana, realno, svi se mi palimo kao ajde možemo ovo ono. Međutim, tu Hemofarm malo greši i oni dolaze isto na ekskurziju, obilaze Solun, Srpska groblja, ovo ono, i dolaze na utakmicu. Krcata sala, znači nemoguće. Nemoguće. Bogavac izvodi loptu sa strane, a ovaj majstor, znači kako on doće, baci pas sa onom brodskom sirenom pored uveta. Ja ne znam da li Bogi čuje dalje na to uvod. Znači kad nije. To znači skaču na neverovatno nešto. I sad se to vidi, znači kako kreće utakmica. 4-0, 4-2, 6-2, 8-2, 10-2, struje time out i viš paniku kod njih. I to ide sad, završilo 31, jednostavno nije bilo Ne, ne može se, nema fokusa. Ali zaista, ona je u grotlu. Jeste. Navijači su izdani. Pa... Nije to nešto što imamo prilike da vidimo. To su, da, ona, preko puta, ja sećam se, preko puta klupima 3-4 reda je kao normalno sa strane, a onda klupa je unutra, a ima galerija još iznad gore, gde ono... Gde su svi koji su ti iznad glave, bukvalno. Da, gde je jednostavno ti... Tako. Ali ima još jedna egzibicija koja je ostala meni u jednom sećanju, kad je Čanak već dolazio do kraja karijere, kad si otišao da igraš za Železničar iz Inđije. Iz Inđije, da, to je. I to mi je ostalo toliko dobra fora. Mislim, inače, kad se vidimo, primetili će vada gledalci da je šala uvek nešto. I ja sad kažem kako, šta? A on kaže, ej, kaže, ja stvarno, kaže, donao neko iskustvo, neki mentalitet i ja stvarno želim da uđemo, kaže, u tu prvu ligu. A
ali to želim samo ja. Jer kaže, ovi ako uđemo u prvu, menjaju. Promenit će ceo tim. Nikom nije u interesu da uđe. Kaže, ne, shvatio to, sam negdje pred kraj. Da, mi smo bili prva liga, ko pokušavali da ostane. Ako što bi dostane? Nismo, da. Kome to u interesu? Ko će trenirati dva put nedem? Ima mnogo tih anegdota, zato što je to jedno vreme, te ljubav Winston lige, i zaista puno nam ljudi piše, ajde se vrati nekom priče o tom Spartaku, zato što je to bilo jedna fantastična ekipa i prosto igrači koji su odande došli, igrali su 10 godina po drugim klubovima i pravili ozbiljne karijere. Da, stvarno, to je tebi prvi klub, ili tako? Ja sam bio, znači, junior Partizana, ulazim u prvi tim kod Struje Lukavića 93. i 94. Bio sam u toj ekipi koja je osvojila taj kup, izgubilo se final od Zvezde i idem na pozajmicu Kikindu. Što je rekao Kuzma, 4x8, taj Kikinda igra tu prvu ligu. Gašić je trener bio. Da, Gašić tako trener. Je, Gašić je trener. I da mi treniramo za Ironmana, znači... klasično one pripreme 90. Koje traju, koliko da. Hoćeš, da. Sad jedna anegdota gde trče se u parku tom Kikinskom. U tom momentu tada je bilo moderno, aktualno, u stvari promjene ritma. 3 minuta sporo, jedan sub maksimal, leo maksimal, sad on pišti tamo, ono, 300 stepenji, više ne znaš ni... Šta treba? I bio je Ranko Babić, stari igrač, došao iz Igmana, iz Bosne, onako 130 kila, nije mu... Ne da mu nije do trčanja, nego to svojih problema sad. I tu kao promjena, sad on trči isto sve, i Gaša nekako je. Alo bre Babiću, kao, rekao promjena. Gašo, jedina promjena da stanem. A to da, taču da ga promjena. Tako da, i posle te sezone u Kikindi, stvarno taj Spartak je dovodio iz cele Vojvodine, da kažem, perspektivne igrače i nisam imao neku bog zna kakvu sezonu tamo. Igrao sam korektno, klinac kod Gaše, igra i odbranu, stvarno baš smo trenirali ludački individualno. Ja jesam mnogo napredovao, ali nije sad to kroz brojke ti da vidiš. Međutim, to je Emil Čabarka, pa pre svega iz Subotice. Prepoznao, otišao sam u Suboticu kao neki, da kažem, vrlo, vrlo su oni to studiju odradili. Prve godine sam bio planiran da budem backup i posle da, i tako je bilo. Prve godine bio je Dragan Marković na mojoj poziciji, Rajko Toroman je u tom momentu video i da ja mogu da igram na poziciji 4, bio je Dejan Mišković, tako sam ja to menjao malo Miškovića, Markovića, Mišković koji je tad igrao fenomenalno. Tada su NBA scouti dolazili, je tako? Miško je prvi čovek po kojeg su došli iz Toronta, sećam se. Stvarno je ono bilo nenormalno. I sledeće godine Miško odlazi u Zvezdu. U Zvezdu, jeste. Da, i tu ja isplivam na poziciji 4, više, i trener je sledeće godine bio Boban Lukić. I ostaje taj kostur ekipe, Vlada Đokić, Dragan Aleksić, Blagoj Ivić, Dragan Marković, Milorad Knezić, subotička legenda. Da. Ovo je moj kum, Jovo Sirovina, ja, i tako da stvarno to je neka, živimo u Subotici, mi nemamo kola da sad idemo za Beograd svaki čas, slobodno vreme smo u Subotici, nemamo mobilne tele da se nešto dogovara, znamo gde smo. Eto. Tako je, pa nađeš ga. Tamo u festu, tu se nalazimo, i tako da stvarno... Živjeli ste, kao imali ste hemiju baš zbog toga. Da. Tako da, mada i pre mene je bilo igrača koji su bili Kotor, ja nisam igrao s Kotorom, Oliver Popović je bio, nisam igrao s njim, Boban Jaramazović koji je prestao da igra, stvarno, Finac je postavio te neke temelje i na tom talasu je Spartak bio skroz do kraja 90-ih, znači do 2000-te, stvarno vrlo respektabilan. I ovdje hoću da kažem, kada neko od ovih velikih izgubi u Subotici, to stvarno nije bio Kiks. To je bilo okej, ako dobiju, onda smo napravili neki tako je. Korak. Da, nije bilo lako dobiti. Da. Hrande, kada pogledaš tu svoju karijeru, ajde da se okrenemo samo kada si igrao u Srbiji i generalno u regionu. Da li ima neki trofej koji se izdvaja? Ako se ne vjerujem, ti si dva puta osvajao Winston Juba Ligu, tako? Da, sa Partizanom. Da. Nekoliko puta kupili. Ima neka sezona koja je posebna sama po sebi i po trofejima i ovako generalno?
Pa ja sam uvek, da kažem, nekako emotivno vezan te sezone u Spartaku i bila ta sezona da sam bio prvi strelac lige, u stvari s Vladom Petrovićem tu prvi, drugi. Ovaj, da smo stvarno igrali vrhunsku košarku, vrhunsku u smislu rezultata za Spartak tada. Među to je bila godina bombardovanja i posle završilo se kako se završilo. Da, bez play-offa, završili smo ligaški deo. Da, a što se tiče, sigurno ta sezona u Partizanu, da osvojamo duplu krunu, da Dula to prva sezona, je sezona možda da ja igram najbolju košarku, ne u smislu brojeva, nego u smislu ispunjavanja onog što je trener stavio pred mene. Stvarno sam bio onako fokusiran i vrlo dobro sam razumeo moju ulogu pored Vujanića, Šćepanovića, Jove Stanojevića, gde sam, šta sam i mislim da sam dao veliki doprinos, kako da kažem, mojom pojavom i na terenu slučionice, ne kroz brojke, apsolutno. Mada sam te godine u Euroligi sam bio na 56% trojki. Ali stvarno sam svaku šutno sam kod uhe. Dobro, ali to je period kada se četvorke, kada je generalno četvorke... Tad sam kod Uleta bio na tri, Stevo Načvić se bio povredio, Vesa ima neki problem, tako sam bio na tri, ali ma uvijek pod dijagonali sam od Jove i ovaj čekaj. Moment tvog pojavljivanja i Miškovića u stvari, to je bio ta neka prekretnica. On je možda bio prvi igrač, visoki igrač koji je mogao da šutira i to ne mogao da šutira, nego nije promašivo. To prilike takav je dobro, i Milenko. E, dolazi poslije. Milenko je u Profi Kolor imao drugu ulogu. On u BFC-u dobija tu novu ulogu. Onda se pojavljuje da svaki tim mora da ima tako neko. Ej, znaš ti koja je to širina bila u igri? Pa ne možda ostaviš bukvalno ni jednom. Zato ja kad pričam sa emocijama, nadam se da deliš moje mišljenje, nigde nisi otišao, čak i u Partizanu kad si bio u toj ljubavi istom ligi da ćeš da pobediš negde sigurno. To apsolutno nije bilo da se podrazumeva. Govorimo o Spartaku, ali govorimo i o jedan period o Rumi, govorimo o jedan period o Leskovcu gde su imali Žuću, Pavkovića i još par igrača koji znaju da igraju, ali igraju savršeno. Prema tome, posle se pojavljuje i Hemofar kao ozbiljan klub. Tako da, to su zaista bila utakmice, nikako ni podaštavanje protivnika, jedan respekt, odlaziš da pobediš, ali ako ne pobediš, to kaže Čanak, nije kiks, nego je jednostavno taj bio bolji. Vanja, kažu da se Kuzma malo slabije čuje. To piše u komentarima i nadam da samo malo priđe mikrofonu, to kažu. Što se slabije čuje? Šta je? Ne znam. Bio jedan komentar da se Kuzma slabije čuje, pa samo obrati pažnju. Može čovjek ne čuje. Mislim da ne radi njemu kompjuter. Možda mu ispao slušni aparat. Evo, a i to kaže naš Milan Bršanac iz Čikaga. Milan kaže. Da. Milan, evo, bi sad bolje. Odgovori momentalno. Moram da sačekam. Nenade, sada da pređemo na taj tvoj period kada si već krenuo u trenersku karijeru, dakle prve 3 ili 4 godine si bio u Megi, je li tako? 4 ili 3? Da, bio sam jednu godinu, prvu godinu Vlada Vukovičić je bio trener. Počeli smo, međutim Vlada posle dva kola odlazi u Zvezdu, a KLS još nije počeo. Dejan Milović uzima i onda sam bio sa Dejanom, znači tu KLS sezonu. Moram ovako, onda sledeća godina ABA ligu još jednu. Znači bio sam tri godine pomoćnik Dejanu Milojeviću, tu četvrtu godinu odlazim da radim sa kadetima juniorima Mege. Vrlo talentovana isto generacija, Goga Bitadze, Pecarski, Nikola Mišković, mali Uroš Trifunović je bio tu isto i posle toga na poziv Džikića odlazim u Partizan i bio sam pomoćni godinu i po, znači džila tu u Partizanu. Kada pogledaš taj period u Megi, zaista si radio sa neverovatnim igračima i eto, odmah se nameće to pitanje Jokića. Jokić je došao praktično u nekom istom periodu kao i ti, jel tako? On je sa 17 godina došao, ako se ne varam, i to bi trebalo da ta sezona 12-13. Jokić je došao 12-13, tako je, pred novu godinu. Tačno sećam i tog treninga. Dejan je u tom momentu bio sa reprezentacijom lige u... Znaš da si igrala utakmicu? Igrala se sa Republikom Srpskom. Tako je, Dejan je bio svake godine u štabu, u štabu ovoga KLS-a i taj trening sam ja vodio kad se Jokić prvi put pojavio. I kažeš, ovaj će biti. Jokić je prvi trening. Ne, tu odmah će osak uzao sa strane. Tu sam ga naučio sve. Da, posle su ga, samo su ga, znaš, usmeravali. Pa da, to je taj trening. Tako da, Joka je bio tu s nama, a mislim to je već sve ispričano, nema tu šta mnogo da dodam. Vrlo sam srećan, Joka je jedan fenomenalan momak,
vrlo sam srećan od njegovog uspeha. Tako da... Jel se razlikovao već tada? Jel se videlo taj njegov već, da kažeš, prvi trening, ali kada ste radili, jel se videlo da on ima, ajde kažemo, taj neki radar drugačiji od... Pa dobro, sad šta ja, šta god sad kažem, sada bit će onako malo deplasirano. Da, trebalo da radimo ali, koliko 2012. Da, da zvojeno nazad. Tako da... Videlo se, stvarno se videlo, ali sad opet... A on je stvarno tada imao mnogo kilograma više, tako? Ješ, ti si video. Nije on imao kilograma više, nego jednostavno bio fizički... Nespreman da odgovori tom. On je, ono, i stvarno vrhunski postav su napravili i Dejan i Mišković, ne znam sad, neću da ulazim koja je čija ideja bila, ali generalno vrhunski postav su napravili, malo ga sklonili sa strane, pripremili ga i postepeno ga uvodili u taj sistem. Tako da... A kada pogledaš sada Dejan Milović u NBA ligi, ove noći se praktično bori za prsten, jel ti nekako drago kada ga vidiš tamo i da li sebe vidiš možda u nekoj toj priči NBA ligi da možda vremenom prođeš taj put koji mora da se prođe kroz neku pomoć. Pošto znamo da pratiš NBA ligu. Ovisi kako meni je drago, stvarno zbog Dejana, Dejan je jedan od najkvalitetnijih ljudi u košarci uopšte, već to nasmejan, nikad nijedna skrivena loša namera, jednostavno ti po njemu vidiš šta ti misli, stvarno Dejan je jedan, stvarno ponavlja opet, jedan od najkvalitetnijih ljudi u našoj košarci i izuzetno mi je drago, on je uvijek želao da ide tim putem i zaista mi je drago što je to postigao, apsolutno je zaslužio. Masu stvari koristim ja sada što sam video od njega, kako se on ophodi prema igračima, prema ljubima, koliko je to bitno, koliko ne treba biti uvijek konvencionalan i one kao trenerske floskule, koliko je on bio otvoren, neposredan s igračima, to ja pokušavam da radim sada i mogu da kažem da daje rezultate. Tako da, što se tiče NBA, ja stvarno nemam te ambicije, ne vidim sebe tamo, jednostavno to neka, za mene još uvijek neka drugi sport, nekako drugo poimanje igre, kolektiva i svega, ja moram da kažem da sam ipak još uvijek onaj old school, da. Vidiš, danas ima još, pa kako da ne uživam. Ajde sada da pređemo na taj period u Partizanu, ali da krenemo od ovoga što je aktualno danas. Partizan je dobio tu pozivnicu Euroligije, što smo u suštini očekivali, neko je bilo očigledno da će Valencija i Partizan popuniti te upražnjena mesta. Koliko tebi kao nekome ko je bio u Partizanu i kao igrač, i kao pomoćni trener, i kao prvi trener, koliko je za tebe to, ajde da kažem, lepa vest da će Partizan ponovo da igra tu Euroligu, koju si ti igrao sa istim timom? Pa svakako da sam sretan. Sad opet kažem, bilo koji sad komentar na to je onako, da kažem, mogu biti deplasiran. Jesam srećan sam pre svega i kao navijač, sretan sam kao neko ko je u srpskoj košarci i mislim da je stvarno izuzetno dobro za srpsku košarku da imamo dva kluba u Euroligi. Nažalost, to je jedan od načina da se smanje tenzije između Zvezde i Partizana koje ne vode ničemu. Tako da sa mnogo aspekata to je odlična stvar za srpsku košarku. Ako pričamo o Nenadu Čanku kao navijača Partizana, sigurno da mi je drago što je Partizan i opet igrate neki najviši nivo evropske košarke. Ljudi ovde konstantno pitaju i pominju sada sve ovo što se dešava i nakon na serije, dakle ovi porezi i ovo sve što se dešava. Tu su, ali kažem ti, tu ima toliko neki stvari. Reci mi, ta sezona kada si ti bio prvi trener Partizana, to je sezona 2017-18. Ja tako beš, evo recimo 5 godina unazad, ne može da bude više od 5 godina. Da. Ja sam došao u decembru 2017. tako je, umjesto Mute. Je li bilo tada tako? Ili ovo nešto novo? Ja se ne sjećam da je ovako nešto bilo ikada. Evo sad kažem ti, sjećamo se da su bili i jedni i drugi navijači u dvorani, pa je nekako i logično da će da može... Da, samo je nestalo u jednom momentu je nestalo, ja više ne mogu sjetiti koliko godina ima od toga. Da nisu zajedno da li, u radu. Znaš, kada ljudi razmišljaju o tome, možda ranije nije bilo ovolikih tenzija, zato što je Partizan ipak jedno vreme bio, ajde da kažemo, nije mogao da parira Zvezdi, a sada je došlo do toga, pa se skupilo kod navijača Partizana. Postoji neko logično objašnjenje, da li je to COVID, da li je to, ne znam, da su ljudi toliko nervozni, da ti sada ne možeš da zaobiđeš, evo koliko je prošlo 10 dana i dalje se priča da, pa to su vesti koje se plasiraju da bi se o tome pričalo. Meni je strašno žao, ja to ponavljam.
što mi ne pričamo kako su igrali koji igrači u finalu, nego pričamo stalno nekim za mene i za Čanka, apsolutno. Zamisli je neko tada mleo u dva časopisa koje smo imali u Sportu i Žurnalu piše nešto van košake, pa mislim to nije bilo uopšte moglo da se zamisli. Mnogo toga se pridaje značaja tome tim vestima i ne dovodi opet do nekog smirivanja. Evo ti sad izgovaraš to, da, bilo bi divno da napokon dva kluba imamo i da gledamo njihove duele u nekoj areni u kojoj su jedni i drugi i mi gledamo nešto što gledamo kroz Evroligu, a ne da gledamo opet neko ratno stanje. Ali vidiš kako novim vestima sad imamo debatu za ome gde ne možemo da odgovorimo na to. Dobijamo često pitanja ne bezobrazna, ne bezobzirna, nego jednostavno ljudi pitaju nešto na što mi nemamo odgovor, niti pokušavamo se bavimo time i pričamo samo o košarci i želja nam je da ostanemo samo okay. u toj sferi. Samo da se vratim, bio je Nikola Lončar i rekao jednu lepu stvar za tebe i rekao je da si ti to sve što se dešavalo u Partizanu osjećao zaista kao čovek iz Partizana i da si jednostavno da ne bi bilo još neka gora situacija, ne po tebe, nego po klubu, jednostavno si se, što se ne radi mnogo često, da se razumemo, povukao i rekao da ne možeš iz hiljadu razloga. Kakav je taj osjećaj? Ja ga zaista poštujem i znam o čemu se radi, jer kažem, poznajem tebe i poznajem mnogo ljudi koji tako reaguju, ali jednostavno, očigledno nešto nije moglo da funkcioniše. I preuzeo si odgovornost za to. Pa jeste, i smatram i dan danas smatram da sam uradio pravu stvar, tačno uradio sam stvar onako u tom momentu kako sam osetio. Isto kao što sam rekao na početku razgovora, da sam se osjećao u Vilniusu i reagovao sam tako sam reagovao. Jednostavno ovde u meni isto to puklo da ušli smo neku seriju utakmica, da mi tu sezonu nismo počeli loše, mi smo počeli pobedom u Zagrebu, dobili smo Olimpiju kuće, dobili smo Zenit u Eurokupu. I od onda ulazimo u neku seriju pet poraza za redom, tipa Morna, nešto nesretno, pa onda odlazimo u Valenciju, drugu, Krka, bez opravdanja u onoj školi, tamo isto smo mnoštvo... Leon Štukar, da. Spavoni. Onda Asvel kući, što isto nije neki sad ono, tragedija, i dolazi vrhunac kulminacije te utakmice Zadrom u areni, gde sam ja bio stvarno ubeđen da mi ne treba jedna utakmica da se samo preokrene, da utakmica kreće neka prva 40 za nas, međutim na momentu totalni fijasko. Ja stvarno u tom momentu niti vidim načina da mogu da promenim nešto. Kreće to skandiranje navijača, što mene kao velikog Partizana stvarno još više pogodilo. Utakmica odlazi na 20 razlike za Zadar, ja već vidim da meni u glavi već ono sazrevo, ok, stvarno dao sam sve od sebe, evo viš peta za redom, ne može, ljudi hoće nešto drugo, daj dok nije kasno, to je peto kolo Jadranske lige, uradi nešto dok nije kasno. Nek se reaguje, ja nisam taj koji će štetiti Partizanu, znači ovako ako ja radim sigurno može neko tako, ako ne i bolje, daj da vidimo šta je. Ušao sam u slučionicu i rekao igračima, zahvalio se na svemu, otišao na pres konferenciju, isto to rekao, izašao iz hale, živim preko puta arene, otišao u kafice, naručio pivo i to je to. A sad moram te pitam nešto, ne zato što mislim da bi reagovao drugačije, ja mislim da bi ti reagovao tako ako je rezultat taj, nego da li misliš da se, na primjer, tebi, Alimpijeviću, vas dvojica ste ipak bili zaista otkrovenje ovog Evrokupa? Ti si drugi najuspešniji srpski trener kada se sve sabere, jel tako, on je došao do finala, ti si došao dokle si došao, da. nema tu sad nešto mnogo naših imena. Da li je taj pritisak rada u Zvezdi, u Partizanu nešto iznad? Jer vidi, ti sad odlaziš i preporodio si se. I sećam se da si mi jednom trenutku rekao, vidio sam predsednika na ruskom ili na litvanskom, ti nešto kaže kako si, ti kažeš dobro, i to je to dva puta u sezoni. On koji priča o Bursi u nekoliko intervjua da je to prosto mesto na kojem se radi. Da li mi potrošimo trenere tim nekim pritiskom da mora sve sad? Pa ne znam šta bi ti rekao. Kao i što smo rekli za igrača, ako si pravi, ti ćeš i preko tog pritiska da jednostavno u tom momentu, ne znam, za Duleta, sad glupo je pričati o drugom, jednostavno ja u tom momentu bilo je loše, ta šansa neka koju sam ja imao, osjećam se kao da nisam iskoristio, međutim ponosno sam na tebe što nisam dao da padnem, jednostavno što ona posluje, ono što te ne ubije, to te ojača.
sigurno mi je da mi to iskustvo traumatično pomoglo i da sam ja iz toga crpeo snagu i posle toga i nekim dobrim rezultatima jačao moje samopouzdanje tamo u Litvaniji, 2000 km odavde, ali ne bih umeo stvarno da odgovorim, pritisak je ogroman u Partizanu, pogotovo kada si, ja pričam za Partizan, a verovatno u Zvezdi, ali ne mogu, nisam bio tamo. Pogotovo kad si nekako mlad trener, u Srbiji svi sve znaju bolje od onoga koji radi taj posao. Svi su znali, pa da. Kao je koji Čanak, koji Spartak, kao, znaš, sad on neko kakav je bio igrač, nikakav, šta on, znači, da, to, da, i to da, je da, ovaj, da, da. Jednostavno dolazi uvek, dođe uvek do tebe. I ne prija. Pa, sigurno I da treba, ne prija naravno, i treba da i se ako, boriš. Ako u tom momentu to ne umeš da ishandluješ, jednostavno nisi, u tom momentu nisi kalibar za tako nešto. Verujem da bi ja sada, posle 4 godine, da sam drugačiji trener i čovek, i da bi ja drugačije uradio mnogo stvari, ali... Sad sam trenutno ovde s vama bez posla, tako da... Još uvijek. Može sad neko javljam. Proveri telefon. Ne, javljam. Ne znam nevam da koliko smemo, ovde ljudi postavljaju neka pitanja, ali nije sad baš ovaj, umesno i za neke timove iz regiona. Ajde samo vama da skrenem pažnju. Dakle, sada krenite da postavljate pitanje za Nenada Čanka. Vidim da ovde ima mnogo prepiski, pa sad treba da se vraćamo gore da vidimo ovaj, šta i kako je. Dakle, od ovog trenutka možete da postavljate... I free beto, moramo pitanje za free beto, imamo 3 free beto. Hoćemo, to ćemo podeliti uskoro. Ljudi su se sada zakačili za ovaj deo između vređanje Partizan, Zvezda, šta se sve dešava, ali kažem, ajde da se okrenemo nekim normalnim stvarima. Ono što je trenutno aktualno, a pričali smo o tvojom učinku u mlađim kategorijama reprezentacije, to je sada ova reprezentacija koja će igrati kvalifikacione turnire i koja će igrati na evropskom prvenstvu. Kako tebi to deluje? Dakle, sa mnogim momcima si radio. I, kažem, ajde, opet se uvek nameće Jokić, ali ti si sada govorio još o nekim imenima. Da li ti deluje da je sa selektorom Pešićem, još ne znamo šta će biti i kako će biti oko Bogdanovića, da li je ovo što se očekuje od reprezentacije Srbije to neko zlato, da li je to neki sad već preveliki pritisak ili je to možda realno? Pa ne možemo kažemo da je realno. Znači, svakako bio bi veliki uspeh, ali nije realno. Mislim, ne, realno imamo očekivanja, govorimo realno o očekivanjima. A, mislim, naša navijačka očekivanja, mi očekujemo u Kataru da ćemo biti prvaci sveta. Tako je, jesno. Znači, pogotovo u košarci uvek su maksimalne očekivanja. To isto kao da me pitaš da li realno da navijači pred dana sledećeg godina očekuju titulu obole. Realno je. Ali Euroligi, znaš, to je već, ali... Svakako taj dolazak Jokića daje neku novu dimenziju, tako da realno da mi budemo kandidati za najviše plasmana, da kažem tako. Ali bio si u mnogim timovima, ono o čemu smo i Kuzma često pričali u našim podcastima, to je da će ipak morati ovde da se uklopi dosta tih najboljih igrača. Mi imamo MVP-eve na svim frontovima, pa to ono u stvari što hoću da te pitam, da li je moguće uklopiti takve super zvezde u svojim timovima, u svojim ligama, u jedan tim. Zato što si pominjao sa kim si ti igrao u Partizanu, to su već bili, ajde da kažem, onako nosioci igre i za svakoga možeš da kažeš da je najbolji. Koliko je recimo to teško iz ugla trenera? Zato što si ti rekao da je u Lijetka Belisu bilo tih igrača koji sam kažeš da su bili skoro nepoznati, pa si ovo. Ali kad imaš takve igrače, za koje zaista piše da je MVP i sada treba ti da ih uklopiš da na terenu budu jednaki. Da li je to izvodljivo? Ja, ono, kao što sam rekao, ja sam odrastao gledajući reprezentaciju i u tom nekom iz te vremena SFRJ i da su bile stvarno veličine i uvijek je bilo izvodljivo, ali mislim zbog toga što su igrači bili tako vaspitani da odigranje za praću nema dalje. Znači, on je vojnik reprezentacije i nebitno je da li da igra 5 minuta, da li da 2 poena, on je tu u rep, znači nema dalje, ti si među 12, ti si jedan od 12. Kažem, sad je sve to drugačije vreme, mnogo više se pažnje posvećaju toj statistici i tim nekim, mnogo je bitno te sujete da se podrede, da se žrtvuje nešto tvoje za tim. Sad, mislim da
nema iskusnijeg od Pešića ko to može da ovaj da... Da, i ko je imao takve imao slučaje, takve, da. Tako je. I ono što je vrlo bitno, a to smo ovaj pričali, to je Teodosić na kraju i rekao kako su osvojili Eurocup, da su se podredili i kolektivu. Dakle, to je neki recept za kojeg ja, na primjer, kada pričamo o svim tim reprezentativcima za Teodosića, znam da će uraditi apsolutno sve što u njegovoj moći da... da dubi na glavi, ako je to neka korist za ekipu, on će to da uradi. Tako da, zaista na Pešiću je sada da sve to ukomponuje, imena koja od uvek imamo, to mislim, nema razloga uopšte spominjati, ali neke stvari su se malo promenile. Vasa Micić je u usponu dva puta je najbolji u Euroligi, Teodosić je ipak igrač koji je stariji od njega i koji igra jednu drugačiju igru. E, to treba malo ukombinovati, da se oni malo više poštuje, da se napravi jedna hemija i da jedan jedini cilj. Jer 2005. ja verujem da si isto kao ja doživio razočarenje od ljudi s kojima si, ja mislim si sa polovinom igrao, ako ne u ekipi, nego protiv. Kažem, ali opet sad možda je stvarno degutantno da ja sad možda pričam o tome, ali... Ali nemaju pojma. Ali, ne, sa šalnom stranu stvarno, ali imamo, ako se vratimo... u ta neka vremena, Sale Obradović koji je bio najbolji strelac Albe i znači čovjek kako se vrtilo sve kad dođe do prezentaciju, on igra od linije do linije, znači ovaj ne može da prenese loptu. I to mu je posao i to radi. I on to radi, znači dakle. Ne postavlja nikakvo pitanje zašto ja ne kao u Albi, zašto mi ne igramo sad to uručenje kao u Albi. Ne. Stvarno, znači, sad ja pričam o tome, ali pričam stvarno onako kako mislim. Zoran Savić koji čovjek osvojio, ne znam šta je, 15 finala, 15 pobedio, da. Dođe u reprezentaciju, to je blok tu za Danilovića. Pobije sve tamo što... Što hoda, ima ona čuvena slika sa fućkom kada ga drži za dres. Ja ne znam kako su oni ovoga komunicirali i šta, kako. Da li tu bilo nekih... negodovanja što ja ne igram low postu, ono, ali to se na terenu ne vidi. Tako je. Znači, apsolutno... Samo jedan sve... cilj postoja. Bravo. Znači... Ali znaš što ne je pričao Lončara, znam da će se složiti s tim, jer smo manje više tu negde blizu generacijski. Reprezentacija je tada prodavala igrača. Apsolutno, da, i to je još jedna stvar koju sam teo da kažem i reprezentacija bila neki izlog. Tako je, i... tako je. Sad više nije na našu veliku žalost, tako nije potrebno. Ne trebati. Jer imali smo jedan lep podcast gde je Trifa bio gost i on je stvarno ispričao nešto što ja nisam znao. On je bio među 14 za Bormija, pa nije prošao. I onda kad ulazi u svoje najbolje godine, nama udaraju sankcije, a on je u reprezentaciji. Sad zamisli tih 4, 3, 4, 5 godina gde si ti najboljih kad si na vrhuncu, da ne možeš da se probiješ. Što kaže, prvi put, kaže, pričali su mu posle, i to je jedna lepa anegdota. Sećaš se utakmice, Egal, Zvezda, Partizan, Mića promašuje slobodno, Trifa hvata loptu i daje s pola. Kažu da je to prvi snimak iz Srbije, otišao negde otprilike u svetu tom periodu pod sankcijama, jer to su godine kada su uvedene sankcije. Znači, nije postojalo neko ime, nego su oni to dali kao fenomen, dao čovjek preko celog. Tako da su jako teške situacije su se dešavale mnogim igračima, a reprezentacija, i to je Lončar isto pričao, i onda kaže, ja uđem, kaže, ja sam srećan što sam tu, jer znam da mi to pomaže u karijeri, a pričao je fenomenalnu foru, kaže, ja došao u Real i sedim, nosim dres i dalje, kaže, gledam, pa se uštinem da im da li je stvarnost. Tako da, promenilo se to vreme, jer si tada, to je bio izlaz u Evropu. I, slažem se, da. A sad je ipak sve nekako, i svi žele što kraće, znaš, svi žele što pre i tu se izgubi taj neki osjećaj pripadnosti. Momci, ako se slažete da pređemo na pitanje gledalaca za Nenada, dakle ima ovde nekih pitanja koje Nenad već praktično odgovorio, interesuje me mišljenje Nenada o Đorđu Gagiću, o tome smo pričali, da li Čanak u Litvaniji ostaje naredne sezone, to se još uvijek ne zna, dakle isto je rekao da se radi ovih dana. E sad idemo na ova pitanja koja imaju smisla i nisu odgovorena. Pitanje za cenjenog gosta, da li na krilima uspeha naših igrača u svetu, Jokić, Micić, Teodosić, Bogdanović, možemo da očekujemo veće interesovanje kod mladih i samim tim reformu domaće ligi? Da, ovo je baš spremio pitanje. Zanimljivo pitanje. Da. Pa da, uvek ako se gleda kad imamo najviše dece koji počinju da raju, uvek se to poklapa sa uspesima reprezentacije, ne klubova. Znači, zbog toga je jako važno kako je reprezentacija, kakve rezultate postiže. Kažem, možda ćemo ja i dalje mislim da će više dece, moje mišljenje, možda grešim, da će više dece u nekoj 9, 10,
devetogodišnjaci, desetogodišnjaci počeli trenirati košarku, ako mi uzmemo evropsko zlato, nego zato što Jokić MVP, NBA, tako da... Reprezentacija nama donosila zaista sve to što smo, i mi smo igrali zbog toga, ne zbog uspeha klubova. Iako smo imali, kao Jugoslavija, onaj period, tako imali smo ovaj haha i uspeha, ali stvarno su sve oči bile. Jesi ti gledao Kukoča i Rađu, ali si gledao i u reprezentaciji. Da. I to je tebi bio u stvari pokazatelj njihovog kvaliteta. Kako je Nenadovo mišljenje o mladim igračima u Litvani? Da li su oni kao ranije ili ipak manje kvalitetni, kvalitetnog potencijala nego pre 10, 15 i 20 godina. Zaista deluje da je Litvanija, evo i pitanje, možeš da nastaviš to, šta misliš o Jonasu Valančiunasu? Ovde gledalac kaže da je on trenutno jedini Litvanac u NBA ligi, meni se čini da jeste. Čini mi se da ih je ranije bilo više. Sabonis je, Sabonis je u Sakramentu, tako je. Ali isto. Generalno, nekako, čini se da tih mladih litvanskih igrača, kada pogledamo onu, recimo, ekipu Ritasa koja je gostovala 2018. godine u Beogradu na onom turniru mladih kada su počistili sve ispred sebe, to je bilo jedno 5-6 igrača koji su zaista delovali da će svi imati NBA karijere. Čini mi se da možda imamo jednog ili dvojicu koji su ajde da kažem dostigli taj nivo. Možda litvanska košarka u nekom padu što se tiče tih mladih igrača? Pa ne bi se složio. To pričate o Ritasu, prvo ime je bio Marek Blažević. Tako. Međutim, on pre, kad je Šaras odlazio u Barcelonu, znači to je bilo pre dve sezone, Šaras, mislim, Žalgiris plaća veliko obeštenje Ritasu, Marek dolazi u Žalgiris sa nekom idejom da će on biti sledeći Valančunas. Ne može bude Sabonis, ali to je neponovljivo. To nije moguće. Da. Međutim, Šaras odlazi u Barcelonu, dolazi trener Šiler koji jednostavno... Nema tu viziju i nije taj... Da, njemu je bitno da se pobedi. Tako, ovaj, da. Tako da, Marek tri godine sedi na klupi. Ja sam hteo njega na pozajmicu pretprošle sezone da igra. Bila neka priča, ne možemo mi pojačati Luka Belić, šta onda, ko zna šta kako. I tako da, to je jedan fantastičan talenat. 2001. godište, ali eto, nije jednostavno nije karakteristično od njih da tako ispuste jednog igrača koji je sad, ja ne znam šta će da radi dalje. Marčilonis, 2002. godište, sin od Šaronosa Marčilonisa. Što da sam ti ga pominjao? Odlazi u NCAA. Isto talenat, fantastičan, očeva građa, jak, zna košarku, odlazi u NCAA bez, ne znam koje objašnjenje. Pritom ne igra uopšte cijela godina. Otišao je, ne znam, na koji kolač. Tako da, Tubelis koji je otišao na Arizonu, čini mi se, 2002. godište, izvanredan potencijal, isto je otišao u NCAA. Imao je tog Brzdejkisa što je, da li je sad u NBA ili... Tako da, nije znao bi naš gledalac. Ne, tako da... Imaju mladih igrača. Sirvidis je bio u Detroitu, ne znam gde je sad. Da li on je daleko ispod onoga što se očekivalo, tako? On je trebalo da bude najbolji u toj generaciji 2001. godište. Generalno. Da, ne znam. Dece ima i talenata ima. Jednostavno sad ta generacija nekako nije našla svoj put. Da li je sad to krivica klubova, trenera, naše klasično saveza. Tako da, ali ima, stvarno ima i ja pratio sam i te mlađe kategorije. Ima talentovane dece. Činjenica je da, evo sad smo analizirali, da ne izlaze kao što bi trebalo, ali ako poredimo sa nama, ta generacija 2001. to je Smajlegić koji je došao iz NBA, Balša koji ne možemo kažemo da je iz našeg sistema, nego je... Tako je, on je došao iz Amerike. Mali Trifa, Uroš, i sada je nešto će propustiti, sigurno ispraću glupo društvo, ali nismo ni mi sad baš nešto izbacili igrače to godište. Ali kad smo kod Marika, mi se čini da, koliko sam prenosio Žalgiris, da kada je Zdoc došao, da je počeo ponovo da ga gura, što je imao naravno veze i sa Lovernjom da je povređen. Vrlo velike veze je bilo. Ja tako? Dobre, i Nibu je nešto počeo da igra slabije. Ne možeš da veraš koliko pitanja ima. Da li imaš ikakve veze sa imenjakom i prezimenjakom političarem? Daj, molim te, odgovori to za ovih nekoliko miliona gledalaca. Nenad Čanak, znači mi smo
naše prezime Čanak je iz Zrmanje, to je selo između Gračaca i Knina, u, znači u granica Like i Dalmacije. Njegovi Nenadovi, znači političari, su otišli 1920. tom prvom kolonizacijom posle Prvog svetskog rata, su otišli u Vojvodinu. Mi nismo ista loza Čanaka, da kažem, ali ovaj njegova ta, njegove te kuće, kako mi kažemo, oni su kolonizirani u Vojvodinu 20. godina prošlog veka, znači posle Prvog svetskog rata. Mislim, ja ovo pričam što je meni moj otac pričao, što su njemu pričali sada. Ako nema neko da me skoči sada. Neka je krenu sada. Da. Istina strajku. Nije istina. Znači, otišli su u Pančevo, ja mislim, i jednostavno oni su, ja mislim da je Nenadov otac bio neki profesor isto ovaj, na fakultetu. Jednostavno tamo su se skućili, tako da mi nismo rod, apsolutno smo iz istog sela. Ja znam i tu kuću odakle su, odakle ta njegova familija, loza, pida. Da. Ovaj, jeste se susretali, jeste se upoznali? Kažete Nenad. Čanak. Na jednom putovanju, kad sam igrao za Partizan, na putovanju za Moskvu, dolazi do neke situacije na onome, kod ažurnih ruskih službenika na tada šalterima. Kako sad, 2N Čanak, šta se dešava, to nije, jeste, zovu nas tamo na onaj razgovor. Se dolazi čovjek koji je isto N Čanak, Nikola Čanak, Nenadov brat. I sad on, tu se upoznajemo, samo Bog zna kako, sve, on zna za mene isto odakle, samo on isto, ovaj, tako da nisam imao kontakt sa Nenadom, sa njegovim bratom, moj otac je posle s njim komunicirao, tako da nisam, ovaj, ja ga lično upoznao nisam, iako sam igrao godinu dana u Novom Sadu. Imamo pitanje koje može da se nadoveže na sada ovo što pričamo kada govoriš o sposobnim Rusima na granicama. Da li bi Nenad prihvatio poziv nekog kluba iz Rusije u cijeloj ovoj situaciji? Znam da je nezgodno, ali ovo je gost, odnosno gledalac koji onako uglavnom postavlja dobro pitanje. Pa, teška. Sad, bez te Evrope, ja nisam neko ko će da trči za novcem i u ovoj situaciji po tim velikim. Ja znam da je normalna situacija, da ja ne bi došao u tu situaciju, da on je razmišljao o meni, tako da. A znaš šta je? Bilo je nekih napisa u novinama da bi mogli u VTB da učestvuju u Zvezda i Partizan, pa će oni da pozovu. Ljudi nisu razumeli, opet ne bi se išlo nigde iz te ligi. Opet ne bi mogo da igraš ništa što te zaista kvalifikuje za neko evropsko takmičenje. Tek bi se time zatvorio. Koliko god je lepo igrati protiv ruskih timova, to bi opet bilo nešto ograničeno i pitanje kakve bi posljedice bile u svom ludilu. Tako da možda treba se preskoči ovaj, u ovom periodu. Ima još dosta interesantnih pitanja. Ima i nekih zanimljivih. Ne, ali ima recimo pitanje za studiju. Da li je Srđan najveći poznavalac sa sport kluba? Srki Radović. Srđan Radović je, ja mislim, najiskrenije prekvalifikovan za komentatora. Dakle, on košarku poznaje na neverovatan način i super je momak, tako da... A nije za trenera? Ne, pa treba bude za neki scout ili nešto. Dakle, Srđan je zaista fenomenalan. Luka piti Čanka kako se osjećao kao trener kad su se igrači potrovali i kada je bilo mesec dana nesrećnom porazu od Poljaka. Znaš od prilike čemu se reći? Ne, znam, pa kup u Nišu da je cela ekipa bila otrovana sa Đikićem kao prvim trenerom, da smo igrali to finale protiv Zvezde, onako, dobro utakmicu izgubili smo, posle toga idemo, dva dana posle toga igramo protiv Mege u Mitrovici, pobeđujemo i onda dolazi taj revanš protiv ne Poljaka, nego protiv Pauka. Pauka, da, piše da. Poaka. To je. Protiv Pauka, da smo pobedili tamo dva razlike i bukvalno smo imali 6-7 igrača u Pioniru, fantastična atmosfera i gubimo nekih 20, međutim, stižemo neko ludilo i na kraju čak i mašimo šut taj za prolaz, ali... I da smo prošli, mi smo sutradan igrali protiv Zadra neku zaostalu utakmicu, trebali da putujemo na Tenerife. Časko. Da smo, a nas i dalje ima 6-7, znači svi su otrovani neko onaj. Strava. O tome se nije se pričalo tada o scoutingu, samo
CRP, koliki CRP kod ovoga, koliki? idemo dalje. Pitanje za Čanka. Ali ovo je sada, podrazumio se da si dalje trener Lijetka Belisa. Da može da dovedeš bilo koja dva igrača trenutno iz ABA ligi, koja bi to dva igrača bila? Pa dobro, ljudi moraju da razumeju naš budžet, znači ja ne mogu sad ne, da kažem... Ne, ali ovo je fantasy, ovo je fantasy, da. Da. S kim bi, koga bi volio da treniraš, da. Nemo dovedem Pantara i Kalinića, sigurno. Ali dobro, odgovorio sam. Ali bilo bi, da. Ali bilo bi ti okej. Okay. Možda. idemo dalje. Da li Nenad može da uporedi Litvansku ligu sa ABA ligom? Pa... Ma mislim, rezultati najbolje govore. Eto, ok, Žalgiris imamo jako lošu sezonu Euroligi, ali igrali su Zvezdom 1-1, znači najbolji klub ABA lige, ajde da kažemo bar sa najboljim klubom Litvanske. Sad, mi smo igrali s Partizanom 1-1, Ritas igrao jako dobro u Champions ligu, ima tu još možda taj Juventus. Smatram da ovih prvih četiri kluba, Zvezda, Partizan, CDVita, budućnost, da su oni u nekom rangu Žalgirisa, Ritas, da smo mi tu možda malo ispod. A ovaj donji dom ABA lige i ovaj LKL donji dom, mislim da je LKL liga možda tu kvalitetnija. Možda moje subjektivno mišljenje, ali tako me nekako deluje, jer ima stvarno dobrih igrača i u tom Neptunasu i u Juventusu. Patrik Miller igrao fenomenalnu sezonu. Taj Šole igrao jako dobro sa tim John Elmorom, jedan Amerikanac beli koji je stvarno odigrao odlično, tako da onako. Kako ti se čini, recimo ovo je sad moje pitanje, zato što smo radili mnogo mečeva Litvanske ligi sam prenosio ove sezone, da li bi preporučio Litvanske ligu našim igračima, posebno onim koji su, ajde da kažem, koji traže neki novi put u karijeri, imamo Aranitović, imamo Bezbradicu koji su došli tu i zaista se odmah pozicionirali kao lideri ekipa. Arnitović je odigrao stvarno dobru sezonu. Jeste. I njemu će ta sezona sigurno će mu koristiti. Bezbradica je počeo odlično, a stvarno ima Maler, prvo slomi mali prst, pa zglob i nije pružio ono što može da pruži. Vasilije Pušica je bio u Prijenaju, on je imao ugovor potpisan sa Manresom, gde se goni onda nije bio spreman, pa kao da dođe na neki nivo, otišao u Galatasaraj. Sezonu pre, pre korone bio Rakićević, isto u Zukiji. Mislim da ljudi u Srbiji malo pocenjuju tu Litvansku ligu, ali liga je stvarno kvalitetna. Da, priča se o dva kluba, uvijek se priča o dva. Da, ali veruj mi, da, veruj mi da nije samo to. Znači, pa pokazao si da nije, mislim. I liga nije divlja u smislu da imamo percepciju Litvanci, a to je samo trči, pucaju, ono, ma nije, imaju oni petic, svakak ima peticu, veliki su ljudi, četvorke znaju da igraju, šutiraju, stvarno, treneri su onako taktičari, tako da nije najmanja liga. Pitanje za tebe. Stvarno? Ima da. Šta je sa Kuzmom NBA i styling fura u zadnje vreme? A, pa da, oprao sam majicu pa sam i obukao. Vrlo prosto i ne mora se pegla, vidi. To je onaj materijal. To je ono što si pokrio prošle nedelje. To je ono što sam pokrio prošle nedelje kad sam nosio dres Kuzma, da. Opet ovo smo, ajde da kažem, donekle prošli, ali kako mu se čini Partizan ove sezone, da li bi izdvojio nekog od igrača? Mislim na ovu poslednju sezonu. Ma dobro, nije. Stvarno, ono, meni se ta pitanja, ja stvarno želim da komentarišem, ne mogu komentarišem druge ekipe. Nic znam šta, kako se ko trenira, kako je na treninzima. Mogu da kao neki prosječni navijač, znači stvarno ok, dva finala kupa i ovoga i ABA lige, mislim da su eto, jedna lopta odlučila taj šut Kalinića Voltersa da ih sprečio da uzmu i ABA titulu od igrača, ajde sad da na stranu ovi Panther lide koji su već isprofilisani kao vrhunski igrači koji je Final Fouru. Stvarno, meni je Balša Koprivica jedno otkrovenje i smatram da će stvarno biti budućnost naše košarke. A te godine kad smo radili u stvari zajedno, kad smo bili 2017. tada je Balša došao prvi put u reprezentaciju. Vlado Ivanović je bio trener i sećam se, to je prvi trening, bili smo u Vrnjačkoj banji, ja mislim, i došli smo, okupili smo se i naravno, kao i u vašem slučaju, ja sam sedeo i slušao otprilike, ništa nisam tu nešto pametovao.
I Vlada kaže, znamo jednog koji je sigurno u 12. E, to je bio Balša Koprivica, samim tim što je istrenirao, što su videli i atletske sposobnosti i sve da, to, da, tako da. Da je tu već prepoznato važnost da on bude deo ekipe. Ono što ljudi još uvek ne mogu da ukapiraju kad kažu Balša Koprivica dolazi iz Amerike, on dolazi sa kontinenta, ne dolazi iz neke lige koju on mogao da oseti kao profesionalnu, pa da, naravno, da, treba, da, da, pa naravno da treba određen period, ali baš smo komentarisali da ako je neko napravio pomak od onog dana kad je došao, to je apsolutno bio. Balša Koprivica, da. Apsolutno, da, da. Da li postoji neki igrač iz Litvanske lige ispod radara koga bi preporučio nekom većem klubu, evo opet ovde potenciraju Partizan, da li ima nekog igrača koga vidiš da ide onako ispod radara, do duše, pa mislim, da ne rastiš pogrešku, Litke Beli su svi. Svi su ispod radara, da, nema šta da shvatim ili ne. Žao mi je, taj Panajotis Kalajdzakis sigurno igraš za Partizan. Sigurno igraš za Partizan sa takvim stavom, pobedničkim mentalitetom, kako trenira, kako se odnosi prema košu, sigurno igraš za Partizan. Međutim, on je Grk i već se otima i u Olimpijakos, Panathinaikos, tako da... Koji biš godište? 99. Da, meni dala je neku malo specifičnu tehniku šutima, tako? Radili smo. Promenio. Ja kad sam gradio, rekao, gledaj, jedno što ide nekako leti, šta je sad? Pitanje za Čanka, ovo je jasan odgovor će biti, ali ajde, moramo da ispoštujemo. Posebno Crni Grobar postavlja baš dobro pitanje. Kako vidi uspeh Salata Đorđevića sa Fenerom protiv dvostrukog evropskog prvaka? Salatu kapa dole i za prošlu godinu za titulu protiv Milana i sada protiv Efesa. Dve titule, Italija, Turska, nema tu šta da se komentariše. A ne viđem peh u odlasku ruskih klubova. Da, on je izgubio, da, on je sve pobedio i da. Da, imamo ovde pitanje praktično za ceo studio, da li je Euroliga nepravedna zbog ovih licenci koje se dodeljuju? Pravedna, taj nepravedna, sistem. Da, taj sistem je takav kakav jeste. Povučene su licence ove što su bile za 2-3 godine zbog celokopne situacije, tako da je zato 11 klubova umesto 13 koliko je trebalo da glasa. Tako da to funkcioniše na tom principu i to se znalo od prvog dana. Nije to sad neko iznenađenje kako se ulazi i šta se dešava, tako da nešto pričati o pravdi, a naročito nešto sa sportskim aspektom, nema baš mnogo neke veze. Jednostavno ili želiš da budeš deo te porodice, a mislim da svi koji drže do sebe žele. Mada, razmišljao sam ovo sada kada su Partizan i Valencija primljeni i mnogo smo pričali o tome da je to dobra stvar za region generalno. Ali pogledaj, mnogo malo klubova se prijavilo. Nije tu sad bila neka... Zato što su uslovi zaista... Zato što su uslovi upravo to. Zato što su uslovi, a da, uslovi su isključivo finansijski. Jer niko ne priča ni o čemu drugom, sem o financijama. I to je ogroman problem, jer će se desiti da će nedostajati možda neko. I još jedno pitanje koje sam imao, a imam za obojicu. Da li ima neki klub, kao što je Panathinaikos, koji bi volio da izađe iz svega toga, možda, i velika je cena da se izađe. Jeste. Možda bi neko i želeo da izađe, ali teško se izlazi. Da. Ali opet sad, uslovi, hala, aerodrom, mislim, toga nije bilo u tom nekadašnjem kupu šampiona. Nije bilo nikako, naravno. Ali ja ne mislim da je bilo manje interesovanja. Nikako. Zato što je igrao neki Žalgiris u nekoj drugoj sali ili... Tako da... Apsolutno ne, samo su stavljeni neki parametri koje je neko izmislio. Nisu oni sportsko, utemeljeni u sportu, pa će biti manje. Nego oni računaju matematički, ovoliko navijača, toliko više karata se proda i tako, to je jedna, neka... Jedna paralela samo u Litvani, sad je bilo 11 timova, niko nije ispadao i sad je priključen 12. tim. Oni jako cene i prate tu njihovu NKL, to je druga liga Litvanije, gde sad ove godine je pobedio taj neki Garždaji i dobili su dozvolu da igraju u prvu ligu, ali ne u tom svom mestu, nego će igrati u Klaipedi. Pokušavao sam da iz neke priče, oni stvarno imaju tamo mnogo tih mesta po 50, 45 hiljada stanovnika koji žive za košarku, mi znamo košarka je jedini sport. Hale su tipa 1000, 1500 ljudi. Ali zbog nekog razmaka od svlačionice do, ne znam, zapisničkog stola, ne mogu da igraju LKL i neće da ih puste. Ja pitam sad, ljudi, ali u tim halama se postaje igrači. Da. Ne u Klaipedi 8000 ljudi, 2000 dođe, niti čuješ, znači ništa. E, kako je bilo, nisam te pitao, kakva je posjećenost bila na tvojim utakmicama generalno? Inače, ne samo kroz Eurocup i ovo što ste ipak... Pa ne mogu sada, ona baš... Naša hala je vrlo specifična i nije reper, pošto mi imamo onaj biciklističku stazu. Da.
i ljudi koji će dođe gledaju, ako su tamo iz bliske staze, bolje gledaju od kuće. Pa da, bolje gledaju na video BIM-u. Tako, ali bila je krcata, ceo play-off je bila krcata. Pa da, hala, to sam video. I to je neki moja satisfakcija, jednostavno, eto, za te četiri godine koliko sam tamo, došli smo do toga da bude full... Karta više. Da, bukvalno karta više, pa na Virgis je inače malo specifičan, on i dalje to online kupovina, ništa to, na šalter. Naravno, tako da. Ništa kartice, ništa nešto. Ko mi garantuje da ću dobiti. Da, da, i da se vratim na ovo što sam teo da kažem, zaista mislim da ne treba, ok, uslovi, ali Litvanska liga, zaista neki Šilute ili Mažejki sa halom od 1000-1500 ljudi, pa daj da igramo, daj da Žalgiris dođe tamo. Pa kako će taj Marek Blažović da igra kad mu stoji neki nad glavom? Baš na, tako, baš tako. Na, ne samo pa u idealnim doći, uslovima. Pa da, pa će doći Pionir, bit će mu lakše. Znači, neke, ali... Nemaju sluha za to. Pa imaju neku drugu percepciju i misle da tako treba. I imaju sreće što su ovim evropskim prvenstvom 2011. svaki grad dobio halu, vrhunsku halu, i oni su vođeni time, ima dovoljno hala, mora da se ispoštuje. Dobro, ima smisla, da. Tako da. Imamo pitanje, da li znaš kome je bliži Kalaitzakis, Panathinaikos ili Olympiakos? Ako se bore, ili ima neko ko se više bori? Prema što smo otišli, zvao me na razgovor, pitao me za savjet, šta kako, Panos je veliki navijač Panathinaikosa. On je kričanin, valjda ti iskrita navijaju, znam pojma. Ko to zna, kako tamo ima veze? Evo ja pričam ono ovako otvoreno, ono što meni govori Olympiakos, daje veće pare. On smatra da je Barcokas bolji trener od Lovorasa, ali opet Panathinaikos bi možda igrao više, tako da... Teška odluka. Trenutno ne zna da je levo. Ali mu je, sad ajde potpuno sa strane, pošto ne znamo čoveka, ali trenutno je zaista velika razlika između Olympiakosa i Panathinaikosa u ovom trenutku. U svakom pogledu, da. I vidi se to u ovoj play-off seriji, se vidi na svakom čošku. Pitanje je koliko se kvalitet života razlikuje u Litvani i Balkanu, da ne kaže Srbiji, kaže Sagat 89. Pa dobro, ove četiri godine u Panevežu su, mi smo malo njih ovoga, pogotovo prve godine bio Sinovet, Čakarević, pa posle toga sad... Znači, razvalili se taj grad, više nije kao što je bilo. Šta ste ostavili, da? Ja mislim, kvalitet života, generalno meni lično... Kuća, sala... Kuća, ne... Kuća, trening, kafa posle treninga, ručak, pa kafa pre treninga, gde god daje, tako da... Dobro dok nije pivo, a? Dok nije pivo, kao kod arene, znači da se šta? Kafa drži. Znaš šta, mnogo ljudi ne zna koliko je taj ritam nenormalan. Gde god da si, potpuno je svejedno, da li možda budeš i u Valenciji. Znači ja mislim da se miluju, poklopilo da imao grad koji je božanstven Valencija i da je igrao ozbiljnu ligu i sve to. Nije to baš tako često. Ja sam bio u najružnijem gradu na svetu, to je Šarloa, apsolutno. I mislim da je dobio. Mislim da je dobio tu nagradu kao najružniji. Dakle, što kažeš, imao si samo taj ritam koji ti u stvari dozvoljavao, potpuno je sve jedno gde si. Nisi, da, nisi imao ti nešto... Ja se pohvalim, neki bio sam u Kozaniju, bio sam u južnom u Ukrajini, znači... Isto neki ragu. Da, da. Znači, ali isto, znaš, isto sam našao neki svoj kafić, svoj ritam. Nađeš ritam, pa tako da, i to je ono što imaš, nema ta... To, broj treninga plus putovanja i utakmice je svuda isto. A kada govoriš, mi svi znamo da je jedini sport u Litvani košarka, kakav ste status imali tamo sada posle jedne ovakve sezone i tokom ovakve sezone? Ipak i grad, koliko ima stanovnika? 80.000 ljudi, sada nispane da se da se nešto hvalimo. Stvarno smo bili, pogotovo u ovom play-offu i posle te eliminacije Žalgirisa, jednostavno nisi mogao proći ulicom da te neko ne zaustavi, da ti nešto ne kaže. On ispriča svoje na litvanskom. Ti se nasmeješ. Da, da. Onako, pre ove situacije pričali su ruski. Sad od ove situacije, vjerom, ne pađi majom. Tako da, bilo je stvarno lepo i ne mogu da kažem da nije prijalo. Stvarno smo se osjećali i ja kao trener i igrači moji, stvarno smo bili onako, ljudi su se potpuno poistovetili s nama posle te zadnje utakmice protiv Ritasa, sačekalo nas je pun plato ispred hale, to su skandirani, nisu nas pustili jedno pola sata da idemo kući, tako da onako... Ostiš zadovoljstvo posle svega, to je cela ta priča, da radiš nešto da bi doživio tako neki
Moment. Koje ćemo pitanje da postavimo? Čanak, imaš neko pitanje za navijače? Ja za tebe pitao već treći put Ognjen Radivojević zato što sam hteo da postavim majicu. Pitaj Kuzmu kako razume glasanje u Euroligi, ja ništa nisam razumeo, ali može Kuzma da objasni. Ti si otprilike rekao da je... Ja sam rekao da je čudno, da, da. Glasali su prvo za jedno, onda su ta dva kluba izgubili pravo glasa za, za drugo pitanje. I onda sam razumeo da je četiri kluba bilo protiv, dva kluba je bilo uzdržano i napisali su Armani i Panathinaikos. I Panathinaikos. Da. Da. Ali oni su bili uzdržani u smislu da su po pitanju i CSKA. I jedan i drug, da. Nisu ništa... Tako mora su oni preneli to iz ovaj... Ko zna, da. Mi prenosimo nešto, nećemo... Mi idemo sa sastanka. Sve je to jako čudno, ali vidi, vrlo, vrlo najbitniji je epilog koji se desio i to je to, nema tu sad šta dalje. Ne znamo još ko je glavni čovjek Eurolige, što je za mene zaista neverovatno. I u jednom momentu će valjda morati da se pojavi. Jer vidi, pričao sam već o tome, svo to glasanje među 11 klubova, kad je 6-5 nategnuto je za bilo kakvu odluku, a bit će čudnih odluka, bit će nečega što će se... Da. Mora to bude 9-2, mora to bude 11-0, mora to bude neki konsenzus koji svima godi. Ovako si uvijek na ivici. Pitanje za Kuzmu, kakve je ultra, pita Aleksandar Nikolić. Fenomenalno. Evo pitanje za mene i za tebe, da li bi bilo dobro da pozovete kapitene Lazića i Zagorca da oni krenu da smiruju tenzije među navijačima jer se na uprave ne možemo pouzdati? I dalje, evo ja sad ponovo vraćam na priču, mi smo, Čanak, dobili smo mogućnost da pričamo sa Lukom Mitrovićem. Mi smo istog trenutka poslali, pre toga smo poslali Partizanu i Zvezdi, Partizan imao fokus na nekim utakmicama koje su bile bitne i poziv stoji. I ja sam zaista sa ljudima iz Partizana rekao kad god, bilo kada može, ja sam za, što da ne. To su ljudi koji su... Mi smo potencirali predsednike, pa smo potencirali možda trenere, ali možda je ovo sa igračima. Možda najbolje sa igračima, ali stvarno želimo da pričamo i ovde ne pravimo apsolutno nikakvu razliku, nego baš naprotiv želimo da ova košarka uđe u ono što smo igrali. Pa bili smo neprijatelji 40 minuta, rivali 40 minuta, nikad nismo bili 41 minut. U nekom ratnom stanju. A na stranu ono Trifunovićevo i posle Kalinićevo, zaista između igrača sam znaš da je bilo sve... Ma sve znači, to... Stvarno, ja mislim da su najsvetlije tačke bili igrači i treneri. Upravo to. Ja čak i... To je sa meni kao biti politički... Ja čak ne zamjeram nešto, ni Urošu, ni Kalinu. Okej, okay, mislim, to je sve... To ostaje tu i posle toga... Ništa gotovo. Ali pritom obojica su se izvinuli i rekli šta je bilo i šta je povuklo. I sad sve to ići dalje, to nema nikakva smisla. Ja vidi, možda je čak i veća težina Kalina koji je reagovao. Opet, ko zna šta mu je u tom trenutku prošlo kroz glavu. Ali zaista, to ne bismo ni pričali o tom. Nego se to odjednom izbaci kao glavna stvar u celom. Igrali smo ti ja par puta, ne par puta, nego dosta put smo igrali mali fudbal ti ja, pa isto pa bilo takve situacije. kamoli ovo, hvala Bogu. Pitanje za Vanju, da li to pišete nešto kod njih ili pišete i kod nas? Kod njih. Da, niko ne čuje dobro, znači ne znam šta se dešava. Pitanje za Čanka, kakvi je osjećaj pobediti Partizan kao veliki Partizanovac? Ma dobro, već ta pitanja su već bila i jednostavno u tom momentu meni je bilo stvarno bitno da Lid Kabeli s tom pobedom, mi smo stvarno stekli velike šanse posle te pobede da budemo među prva četiri. U tom momentu samo sam tako razmišljao. I koliko god ljudi to sad veruju, ne veruju, baš je tako. Znači jednostavno u tom momentu nisam razmišljao ni o Partizanu, ni o Željku. Jednostavno ja sam pre sezona i došao sam tog nivoa. Čekaj, ja ove godine igraću kao trener protiv Željka, igrao sam protiv Skariola, svetskog prvaka, u Litvan igram protiv Sirejke, evropskog prvaka, znači... Nema šta, to je posao to je, znači, i fokusiraš se na... Zadovoljan sam i srećan zbog toga, a sad kakav je osjećaj, ja sam bio srećan zato što moj tim je dobio izuzetno kvalitetnog rivala i napravio sebi put... Da budemo među prva četiri. Nismo uspeli, ali okej. Okay. Ali ta utakmica protiv Partizana, da li ti deluje na stranu Partizan da je bila jedna od najkvalitetnijih koji ste odigrali ove sezone? Jesmo, stvarno smo odigrali dobro. Ja uvek kažem, ta utakmica došla posle derbija. Znači, oni su na nedelju uveče su igrali. Dobili su dobili su 14 razlike, s tim što su imali čak i 17 da bude više od 15, znači maksimalna potrošnja, a ne maksimalno zadovoljstvo, kao okej, dobio sam, ali mogli smo i ovo. I iz tog nekog raspoloženja, oni su putovali u ponedeljak, čarter, došli su u Litvaniju, mislim, Litvanija u martu je sve samo ne baš mesto za dolazak. Da. I tako, mislim, utakmica odigrana tako, da li su oni bili bez energije, ali opet, na stranu to sve, da, mi smo odigrali
kvalitetnu utakmicu, šuterski vrlo raspoložen i to je to. Imamo zanimljivo pitanje od Marka Novaka. Pitanje za gosta, da li država pomaže litvanske klubove ili su svi klubovi privatni i samostalno finansirani? Pomaže. Lokalne samouprave su glavni sponzori svakog kluba. Tipa Kaunas za Žalgiris daje neku sumu preko 3 miliona evra na godišnjem nivou. Viljnus daje Ritasu preko milion, Klajpeda je na 900.000 za Neptunas. Čekaj, tebe još nema, znači. Da, ne, ne, mi smo, neverovatno je da, ovaj, da smo mi, ovaj, mi od grada dobijemo 300.000. To je sve. Među, da. I ovi moji iz kluba pokušavaju na sve, evo, finale, finale KMT-a prošle godine, treće, kako je moguće da Šole daje 200.000 više, da... Ali je tako. Tako je. Tako da... Da se nadamo da će biti bolje sledeće godine, ako ostaneš li tka beli ako nema, da, pusti, to bre. Pa nekako na 200. Na 200. Na 200. Ne, ne, kako je mišljenje o ovakvom sistemu Eurocupa? E, odlično, da, o, to je da, pitanje. Da. Ko je to, ko je to postavio? Počite sam. PFC. Tako je, odlično. Za timove kao što je Letka Belis. Fenomenalno. Fenomenalno. Pre svega garantujete 18 utakmica u tom regularnom delu. Kuzma zna šta ću, šta hoću da kažem. Jednostavno, kad imaš ti Evropu 18 utakmica i ta Evropa, mi smo zadnju utakmicu odigrali 20. aprila, mnogo je lakše i trenirati i sve u tom ritmu, dve utakmice nedeljno, igrači imaju drugačiji fokus, putuje se, menja se taj neka okruženja. Kad igraš i završiš do nove godine, to je za trenera, realno je pakao da to bude, izmišljaš neke treninge, motivacija, stalno si u Litvani, ne putuješ. Ovako ipak, mi smo imali situaciju da, ne znam, taj čuveni mart, mi odemo, igramo protiv Badalone, opet promeniš malo da se, da, i čekaš tu utakmicu drugačije i treniraju bolje. I želiš da igraš, da, i da pokažeš da, tamo nešto. S te strane, ovaj, samo benefit. S druge strane, cilj je da ne budeš 9. i 10. za takve klubove. Sad, ako možeš da imaš tu prenos domaćeg terena, ekstra. Mana je sigurno mana što je Partizan ostavio na svojoj koži jedna utakmica i sve moguće. Znači, Partizan da je igrao na dve dobijene protiv Bursa i da su izgubili prvu, one bi dobili u Bursu, dobili u kući. Da. Znači, ali eto, izgubio je i Juventud od Ulma u tom, svi su, da, tom prvom, da, tako da... 3-4 utakmice je bilo prve da su gubili favoriti. Idealno bi bilo da se igra isto tako, na dve dobijene, da imaš prvenost domaćeg terena, to je bilo idealno, ali svi znamo zbog termina, to nije ovaj... A sjećaš onog perioda domaća strana, jedna kod kuće, jedna u gostima, pa koš razlik? A ne, to mi je... A sjećaš da je bilo to, tako? Da, mislim, i to, da. Tako se igra Kup Litvanije, ovaj četvrt finale. Stvarno je baš i ono... E, kad smo kod Kupa Litvanije, ima neka olakšica kad igraš protiv druge lige ili treće lige? Aludiraš na tvoje iz Belgije, da. Nema. Ne, nema. Ovaj, znači, ja sam igrao posebne lige. Mi dolazimo samo na tu četvrt finale i za polufinale. A oni kako oni igraju do tada... To niko ne znam pojma. Hvala na posljednim pitanjima. Smatram da vi imate tu energiju i moć da pokrenete promenu u tim odnosima između večitih jer ste nepristrasni. Pozdrav iz Rostova. Momak koji je postavio sam nekoliko njegovih pitanja i ajde da verujemo da ćemo stvarno napraviti neki pomoć. Želimo, ako do nas bilo šta postoji, 1% nečega, zaista smo spremni da uradimo. Daju predloge da zovemo Zorana Savića i Nešu Ilića. Da recimo njih uparimo kao ajde da kažemo predstavnike tima. Ali razmišljat ćemo, pa ćemo vidjeti. Ma ljudi, nije i dalje, nije to problem. Nije problem ono Slazića i Zagorca, eto. Ne, odnos nego, Željka i Radonje. Ne, nego da oni dođu i da kažu svoje mišljenje. Da nešto, da nešto. Šta je problem? Nema da kom, nešto, znaš, nema znači, kom. Da, jer nešto da se, postoji, da krenemo nešto da pa da pričamo. Samo to, znači ne. Da, bilo bi divno da vratimo ono što smo imali uvek, a to su dva navijačka tabora i da to bude zaista onaj spektakl bez ovoga. Ovo će jednima i drugima, ovako ponašanje, ne ovako, 10% ovoga biti 40-50.000 evra kazne na svakoj utakmici. A znaš šta je problem? Što će u Euroligi će biti mirno. To će mene najviše nervira. Kada Partizan i Zvezda budu igrali sledeće sezone u Euroligi, ja ti garantujem da će morati da se smire. Daj Bože da bude mirno. Zato što će tad biti, znaš, pazite šta radite o sve, a ovde ABA Liga, KLS, udri i koristi. Ajde vidimo. Problem. Volo bi da bude tako. Daj neka pitanja, čoveče bre. Ima pitanja za free bet. Da. Ajde. Čanak, imaš neko pitanje za free bet? Bilo da, šta, nešto. Pitaš naše gledalce. O nešto što smo prošli tokom podcasta, pa da ih podsjetimo.
Nisam ja baš ovaj. Ajde, postavit ću ja. Kojim rezultatom je Lietkabelis pobedio Žalgiris u polufinalu play-offa Litvanske lige? Ukupno misliš? Da, da, koliko ukupno je bilo u seriji. Da, dobro. A pitanje za Čanka imam ja. Naravno da je ambicija kad god se igra neko tako čini da se osvoji. Da je Lietkabelis osvojio Eurocup, šta bi se desilo? Dosta se pričalo o tome da je Bursa, zato što je Bursa bila na utakmicu od pobede, pa kao da li Bursa ima taj kapacitet, da li bi... 250.000 od grada odmah. Šta bi se desilo? Pa da, da li bi, da bi igrali? Da li bi, da li bi se prijavili? Sigurno bi proslavili vrlo kvalitetno. Ne igrali u Euroligu. Ali mislim da ne bi igrali. Nemamo jednostavno, nemamo te resurse u ovom momentu. Da li bi se nešto drastično promenilo u... kad bi se to, kad bi se osvojio Eurocup, sad, ne znam, realno, ali da, ne mislim da nije realno. Kad je bilo, ali... da. Hala postoji, 6,5, 7, ja ne znam koliko za Euroligu, koliko je ovaj... 7,5 je minimum, ja mislim. Da. Da, čak i to je sad ovaj... Morali bi na biciklističkim, na biciklističkim stazima morali, ovaj, morali bi bicikla, iznajmljamo da gledaju. Da voze u krug. Da, aerodrom je u tom nekom... distanci koji je, da, je odgovara, tako da ne znam. Ovdje komentarišu sada Luka, ko će komentarisati večite u Euroligi sledeći godin? Pa pretpostavljam Ilija i Kuzma i Srki i, Srki da. I Miće. Da. Da. Pitanje za Čanka, to smo već prošli, šta misli dokle može Srbija sa Jokićem na Eurobasketu? Podrazumeva se da je neki cilj broj 1. Ognjena Divojević je odgovorio 3-1, dakle Ognjene, znaš kakva je procedura, pošlješ na Instagram Luka i Kuzma svoj ID i dobiješ nagradu. A ti Kuzma smisli ovaj, umeđu vremenu neko pitanje, da ja nešto pitam Čanka, mene baš zanima, kako komentarišeš onaj potez Ball familije da dođe u Litvaniju i da ono uradi? Ljudi tamo u Litvaniji, prvo kažem, ja nisam ni znao za to, ali uopšte ne gledaju blagonaklono to i kad se spomene Ball familije u košarkaškoj Litvani, to je malo. slanjih sočiva. Da, niko ne želi ovaj da se prisjeća. Čak nija sam ne znam tačno kakva je to ovoga bila priča. Oni su igrali za taj, tad se zvao Bitautas. Jeste. I ja sam imao jednog igrača koji igrao tad, Tomas Dimša, koji igrao kod mene, sad je otišao u Logiri, sad igrao za Treviso. Da, Dimša je odličan šuter. Da, gde on jedini nije hteo da potpiše to, da ga, ne znam šta je to, da trebalo se snimati ceo dan. Deo nije pristao na to, tako da ne znam celu priču, ali znam da ovaj Familija Ball nije baš najmiljenija u Litvaniji. Da, nisu nigde, da, god od... Evo, pitanje, koje godine Čanak sa Srbijom i trenerom Đokićem osvojio zlatnu medalju? Da, samo reći u kojoj kategoriji. Na evropskom prvenstvu do 20 godina. Da, dakle, koje godine, čuli ste pitanje Kuzmino, u međuvremenu, dakle, ajde da pozovemo još jednom ljude da postanu patroni, da šta imamo ono redovno, da se zahvalimo sponzorima, zahvalimo se Magzbetu i svima koji su ovaj pomagali i da još jedna vrlo bitna stvar, ovaj mi ćemo negde u nekom narednom periodu malo početi se bavimo i tom nekim kako to zoveš, merchandising. Merchandise, da. Pa ćemo imati neke ovaj, majice, šoljice i ostalo, a vrlo, ako neko ima neke predloge, to možemo da iskoristimo kao zaštitni znak, kao logo, kao bilo šta što bi se nekom dopalo, tako da predloge možemo da ovaj, vrlo rado razmotrimo, kao i sve što smo razmatrali do sada. Ognjena Divojević odustaje od free beta, Leksa je bio drugi, Leksa ti pošalji na ID, Saša Sale Rakić je odgovorio prvi 2015. godine. Bravo, Sale. Sale koji, znači, Sale, prati. Ja mislim, da. Kada je bio test, ko najviše prati, ko ono zna svaki podcast od Adoša, mislim da bi Sale bio glavni. Sagat 89, koji je malo kasnije udario 2025. I onda je odmah posle toga stavio 2015. izgleda. Brzo je udario. Da. A još treće pitanje, da ispucamo betove. Hajde. Nešto je znao za Čanka, ajmo nešto. Nabrite tri igrača Lietkabelis. Eto. Da, dakle, ne morate možete samo prezimena, znamo svi koga će da stave svi, ali eto, nabrite tri igrača, šta da kažem, bivšeg, sadašnjeg, budućeg kluba Nenada Čanka, ali nabrite tri igrača Lietkabelis. A ko ti je bio u stručnom štabu? Bio neko naš? Bio mi je, dve godine bio Stjepan Flajs. Flajs, znam da je bio. Da je bio. Sad nije bio niko naš. Ove dve godine. Da. Znam da je Flajs bio. Da. Litvanci.
Ili imaš nešto za kraj? Možemo lagano da privodimo kraju? Pa ja mislim da da, mislim da smo... Vanju smo preskočili, a igra se, možda se završi NBA Liga, NBA Liga večeras. E da, ajde, samo da spomenemo da je 3-2, evo ja ću da kažem. Ajde, da kažem. Pa ne očekujete da ja da pričam o tome. Ja mislim da će Sansi biti prvi, zato sam u ovoj majici. Hoćeš se uključiti? Na koji minut? Možeš, na? Ajde. Šesti meč NBA lige, verovatno i poslednji, Vanja, dok tamo tehnički sve završi. Kuzma, ili misliš da Golden State to završao večeras ili misliš da... Da, Chris Malin, ako bude proradio večeras, ovaj, vrlo lako... Ja, šalno stranu, Bjelica i Milović, ovo je ozbiljna stvar. Znači, za srpsku košaku, Bjelica igra malo, Milović je tu asistent, mislim da se ne potencira dovoljno da imamo dva predstavnika u ekipi koja je na pobedu titulu NBA ligi. Sad ja treba da ukradem nešto što možda nije u redu, ali prosto jači od mene, a i moramo da negde javnosti kažemo, a mislim da će Milojević to bolje da nam ispriča, nekako sam uspeo da saznam, pa sad neka ne zamere ako je bila neka tajna, motivacijani govor Steve'a Kerr pred utakmicu sa Bostonom. Milo je doneo sliku iz Zadra kada smo igrali budućnost Zadar i kada se po posljednjem sekundu na nas tuštila gomila kamenja. Znači, ne možda pobegneš u jazinama, ne možda pobegneš. Imaš onaj, jedan čovjek možda prođe. To je prštalo sa svih strana. Ja sam dobio jedan udarac u vrat, jedan kamen u vrat, drugi u rame. I onda je Milo je zgrabio taj kamen i zavrljačio ga prvom navijaču direktno onako. Znači, znaš kakav pogodak. I naravno, osvanula je slika u Slobodnoj Dalmaciji. Kaže, Srbi opet divljaju. E, zašto ovo pričam? Zato što je motivacijani govor Steve'a Kerra bio kod tebe kamenom, ti njega kamenom. Da. Stevan Stanković je odgovorio prvi, Orelik Gagić. Žemaitis ili Žemaitis? Žemaitis. Da, reci mi, molim te, kako se izgovara pravilno Šiaulaj? Ili već kako? Šole. Šole? Ti o njima pričaš stalno. A? Pa ja sam izvao Šiaulaj. To ne mogu ni da zgovorim. Igrao sam Šole, tamo. Šole i generalno mi potpuno pogrešno zgovaramo njihova prezimena. Znači, nije Jasikevičius. Nemoj samo to je ubišena za Davidovca. Jasikevičius. Jasikevičius. Da, nije Jasikevičius. I Lekavičius. Lekavičius. To jedino Ilija zna da, to je Ilija zaista prati i on Lekavičius, tako izgleda. Ali Jasikevičius i dalje govorimo kako smo govorili dok igramo u Makabi. Jasikevičius, znači taj silazno u... Ne, ali imaju Ž, je li tako u svom pismu, latinicu? Imaju Ž. Imaju Ž, nema mnogo zemalja Ž. Imaju Ž, da. Ima ovde sad dosta odgovora, Oreli Gagić Kalicakis, Gagić Rejčević Orelik. Pa dobro, sad prvog samo. Rejčević, baš da. Tako da, Stevan Stanković nek pošalje ID. Podeli smo, dakle, sve free betove. Sada možemo uključiti. Ajde, samo, da, uključivanju i samo reci još jednom onaj, ako se sećaš broja za momka. Za Mihajla. Moram da pogledam. Dakle, za Mihajla ova humanitarna akcija, taman dok priča Vanja o NBA ligi. Vanja, se završava večeras ili hoćeš biti u pravu ili nećeš biti u pravu? Pa neće svako biti u pravu, pre svega zato što sam rekao Celtics u 6. To je prvo, to već otpada sada. A mislim da neće se završiti, jer ključna stvar u izgubljenim lotama Bostona konstantno. Da, četvrti meč je Kari odigrao neverovatno, koliko je dao 43, pokazao zašto je realno top 15 igrač ikada. Ne, Vanja, jel nema veze što te ne čujemo u slušalicama? Čuješ ili neče? Čekaj. Ne. Ne čujemo te. To znači da te nisu čuli oni, a? Aj, proveri sam piti da li su ne, čuli. Ne, ne čujemo te, ne čujem, ja te trenutno ne čujem. Pite, piše neko da li čuju Vanju? Da. Ajde, recite samo da li čujete Vanju, da bismo znali da li mog priča za džabi ili ne. Da premislimo. Da znamo da li pričamo o NBA ligi ili ne. Ne, pa nismo više u prenosu, priča je Vanju. Ne, samo nam dajte znak da li Vanja, da li se čuje. Ne? A Kuzme, znaš da je Kari šutirao 0-9 u utakmici ovaj broj 5, i da su Golden State Warriorsi dobili. Onda me to podsjetilo na ovu Zvezdinu, da zaista ti ako šutiraš loše za 3 poena, kao što je Zvezda šutirala u petom meču, ne mora da znači da gubiš. Zvezda je, znači. Ali sad kako bilo na trutku? Bilo je malo 13. Odradiš neke druge stvari, jer fantastično je da sa takvim šutem pobediš. I kad si mnogo puta, kad gledaš statistiku, nekada vara, zaista vara. Budeš, kaže, dominantan u skokovima. Ekipa protivnička šutirala katastrofalno, oni skakali u odbrani, nemaju ni jedan skok u napadu i tebi se to prikaže kao veći broj skokova. Nije tako uopšte. A oni, na primjer, ostvare 10 skokova u napadu koje daju. Pa naravno će da pobede.
Da vidimo da li se čuje. Čujete, valjda? Dobro, tako da možeš da nastaviš tamo gde si stao. Znaš, čuje se, čujemo Vanju. Više komentara bilo. Da, da. Zbog algoritma. Tako je. Što si ti rekao, Kari nije punio jednu trojku posle 2018, koliko 223 meča, i to je posle nije iskoristio. Wiggins posle dve partije igra na nivou koje se očekivalo da će igrati u Minnesota kao prvi pik na draftu, i to je sve stvar do promene sredine, kako utica i kultura jednog tima, Golden State Warriors, i ta pobjednički mentalitet utiče pozitivno na igrača, gde u Minnesota tamo je ono, sve u nekoj depresiji. Nije čudo što nije igrao na ovom nivou, sad i ispada Wiggins, naravno pored Kari je ključni igrač, prvo zaustavio je Tatuma koji šutira 30% iz igre, grozno je. Stvarno grozno gledati koliko nije konstantan i mora Tatum ovaj meč večeras da odigra na nivou kad je bio protiv Bucksa, onaj je šesti meč da je dao 40 protiv Miami, isto kad je bacio 40+. To mora da se desi Big Boss na opsu i da čuje lopu, da nemoj konstantno 16 ili više A ti se čini da su možda Boston malo svi otpisali što je neozbiljno nakon onih 4-0 protiv Brooklyna, nakon što su izbacili Milwaukee koji je šampionski tim i nakon Miami gde su dobili sedmi meč na strani, posle izgubljenog šestog. Taj Milwaukee presedno je u krizu gde je Middleton igrao. Gde Middleton igrao, ja mislim Milwaukee dobio. Da. I Miami je isto, Butler, Robit, Lowry, Robit, Hero, ne igra. Tako je to Boston... Su to braća Robit? Može što bolje biti. Ali svakako Boston, ne kažem da je nezaslužno ušao u finale, ali sad vidi to kad je zdrav tim, da ipak nije ta odbrana, nemaju dovoljno iskustva pre svega. Jesu oni svi igrali Tatum i Brown pre finala konferencija, ali u finalu, niti jedan niti drugi nisu na nivou pre svega, nisu efikasni to. Postižu s ovim broj poena, to je mnogo šuteva. Dakle, Vanja, šta smo rekli, završava se ove noći ili... U sedam. Nenad, imaš nešto da dodaš u vezi ove NBA serije? Isto kao i Kuzma, tako? Da, ja navijam za Miloja svim srcem i nadam se da će doneti prsten i da ćemo to u dormitoru ovaj proslaviti. Eto. U dormitoru, a? Dobro, lepo. Našao sam ovo, dakle, krajem 2018. godine. Slušajte ovo dobro svi i hvatite se za telefon. Mihajlo je dijagnostikovana Dišenova mišićna distrofija, nasledna bolest koja napada mišiće ramena, kukova, butina i listova. U pitanju je progresivna bolest koja se vremenom širi na sve mišiće koji vremenom slabe i oboleli vrlo brzo gube sposobnost kretanja. Lek koji je Mihajlu potreban zove se Ataluren i on još nije odobren u Srbiji i košta nevjerovatnih 400.000 evra. Ako hoćete da pomognete Mihajlu, koji nemaš mnogo vremena, čuli ste kakva je situacija, upišite 1103 i pošaljite SMS na 3030. Ovde stoji da postoji ta opcija iz Švajcarske, gde se nadamo da nas takođe gledaju. Upišemo Human 1103 u Švajcarsku i pošaljite na 455, ali što se tiče ipak ovog našeg, da se vratimo, našeg regiona 1103 na 3030. Šti da kažeš? Ne, sve je bilo kako treba. 1-1-0-3-30-30, dakle, to je otprilike to. Nenade, ostane nam zaista da ti se zahvalimo što si bio tu, uneo si, mislim da se nikada nismo više smeli, ja? Ja sam znao da će biti tako. Da, tako da, najbolja fora, kako se zove čovjek koji je rekao, ako bude promjena, ja ću da stanem. Ranko Babić. Ranko Babić je po ti dešavalo mi se. Pitanje za sledeći pribet. Kako se to zove čovjek koji je to? Trebalo je to da vidimo, da. Da verovatno mi ko je pratio. Verovatno bismo još čekali da odgovori. Tako ne, da Nenade, hvala ti puno, znamo da smo te uhvatili na početku odmora. Želimo ti da što pre saznaš neke nove vesti, da li iz starog kluba ili iz nekog novog. Pratićemo te i želećemo da budeš uspešan kao i do sada i radovaćemo se kada se vratiš da ponovo pričamo o tome, tako da se nadam da ti je prijala ovo povratak u prošlost pre svega u ovim momentima, o temama kojima smo pričali vezano za nešto što su ipak najlepši dani. Na šta u stvari Kuzma hoće da kaže, ako se nešto... Hoću da ja hoću da kažem šta ja hoću da kažem. Pazi, ako se reši sve što se tiče angažmana, da se vidimo onda već u ponedljak, ili tako? Sa novim vestima. Tako je. Ne, a što se tiče Winston Juba Lige, toliko ima događaja, mi nismo takli ni 5%, tako da meni je samo žao što igrači danas nisu osjetili te čari tih putovanja, gostovanja, drugačije socijalizacije. Kaži mi, jeste za Crnu Goru išli autobusu? Na i Subotica je spavaća kola. Spavaća kola. Tačno je. Čugana isto priča da idemo i krenuli smo iz Subotice i sad budimo se snege. Stoji voz. Ne znamo gde smo.
Sve tu izgleda svi ljuti ovoga. Tu je Pop je tu pored isto u vozu. I ovo izlazi kao, gde smo, kao Lajkovac. I ovaj opsuje kao, ne, oček, gde smo, Lajkovac. I sad ovaj opsuje. Prošao dakle, ceo dan puta. Da. Znači mi smo celu noć bili nigde. I sad ne možeš ti da javiš sad ovaj, gde u Podgorici, bar da. Kao kasnimo, nekasnimo, to je sad bilo. Tako da... Bilo nezaboravno. Takli smo 5%, što kaže Nenad, ali daći ćemo više. Tako da, to je to što se tiče za ovo 39. izdanje podcasta sa Kuzmom i Lukom. Vidimo se u... ponedeljak i ja mislim da nećemo ići uživo, da ćemo biti u 6. Da ćemo imati u 6, snimati ranije i to je to. Da, javit ćemo, ali trebalo bi da bude tako. Da. Vidimo se u ponedeljak.